Dobar dan! Dobar dan svima, dobrodošli pre svega vama u studiju. Ja moram, izvinite svima vama pored malih i velikih ekrana i još većih ekrana, da se izvinim što prvo pozdravljam ljude sa kojima radim svakog vikenda, koji su ovde moja verna publika, imamo nekih novih svakog vikenda, ali i ovi koji su stalno tu, ja moram njima prvo da se obratim i da vam kažem hvala vam što ste sa mnom. Što strpljivo čekate, pažljivo slušate, reagujete. A samo da znate da ćemo sada vas uključimo u razgovor. Nadrljali ste. Kao i uvek, ja pitam opet vas, koji gledate ovo, a i vas u studiju, da šaljete svoje predloge za ono o čemu biste voljeli da pričamo u ovoj emisiji. Jedan od vaših predloga i vaših želja o čemu bismo trebali da pričamo u ovoj emisiji jesu naši lični odabiri naših partnera. Da li naši odabiri naših partnera, ali ne samo partnere, nego i prijatelja i saradnika, zapravo govore puno i najviše o nama. Jel ste čuli za ono da je svako od nas zapravo prosek pet ljudi koji ga okružuju, sa kojima provodi svaki dan. Jeste čuli za to? Ja duboko verujem u to zato što zaista mislim da svi mi biramo naše okruženje prema onome kako se u tom trenutku osjećamo, koliko sebe vrednujemo i možda po tome koje su nam lekcije potrebne u tom trenutku. Ja često pričam o svojim pogrešnim odabirima u smislu možda partnerskim ili prijateljskim i mislim da to nije ništa ružno i ništa loše. Svako od nas je nekada pogrešio u odabiru bilo čega, pogrešiti u odabiru mislim automobila ili cipela ili šta god, ali sa ljudima je još teže zato što se za ljude vezujete. O ljudima ipak morate da naučite, morate da uđete u njihove te sitne pore, da vam se otkriju, a za to treba vremena. Ovako auto uđeš svi u što ima lep, onaj kako zove tablet, super, odličan je. Međutim, sa ljudima je mnogo komplikovanije. Danas pričamo upravo o tome sa mojim današnjim sagovornicima i jednim sagovornikom. Počet ćemo od gospođa, zato što nam dečko kasni. Dečko nam kasni jer je gužva na Pančevcu, pošto smo mi u Krnjaču, jel? Pa ćemo mu oprostiti danas, čim ga vidimo da ušeta u studio, mi ćemo ga najaviti, ali evo da počnemo od početka. Moja prva današnja gošća koja je puno pričala o svom životu, o svojim izborima, neizborima, o zdravom životu. Žena koja je fantastična, izgleda, ima toliko divnu, lepu energiju, muzičar i umetnik u svakom smislu te reči, Maja Volk, doktor nauka, univerzitetski profesor, scenaristkinja i pisac. Ima još neka titula koju ti nismo dodelili? Baka. I to je titula, ozbiljna titula. Da, da, vrlo ozbiljna. Pogledajte kako gospođa izgleda, vidi ovu zelenu aljinu. Majo, biraj, gdje ćeš sjest? Yes, evo me. Moja druga današnja sagovornica je isto jedna predivna, prelepa žena. Uvek lepo miriše i od kako mi ona dolazi u emisiju, ja lepo mirišem jer mi je poklonila ulje, kojim se ja ne štedimice se prskam. Znaš da se polivam onim tvojim uljem i kako mi ide u životu. Dragana Bačanek, molim da se veliki aplauz, savjetnik za lični razvoj. Dobro. Svaki put si tako tim... Evo, i opet... Sad mi rišeš opet lepo. Ali mi rišeš na ono što si meni dala. Da, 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 bandos. Čekaj da se malo... Evo ovako. Jel se dobro osjećaš danas? Da, odlično. Izvoli, sedi, molim te. Hvala. Hoćemo da sačekamo dečkića. Nećemo, mislim, čekat ćemo ga kad stigne. Va, mi ćemo već da počnemo da pričamo. Da stigu? Nije. Izvinite, malo slabije vidim. Ove su mi svetla uperena. E, puno me je, naročito žena, naravno, nekako žene uvek najviše pišu i žene su najotvorenije u tome da pitaju, da započnu razgovor o tome. Znate ono, eto, dala sam mu ceo svoj život, pogrešila sam, šta sad, kako, nakon svega. Jednom smo već pričale o tome i ti si rekla jednu fantastičnu stvar, a to je da je svaka, po znacima navoda, greška ili pogrešan odabir naše ogledalo. Jel veruješ ti, Majo, u to da svaki put kada si pogrešila u izboru prijatelja, muškarca, čega god, da je to bila potrebna lekcija za tebe, ove, odnosno jedno ogledalce koje ti kažem ovo nešto nikada treba. Greške su za učenje, ja se uvek se borim za pravo na grešku, jer u prirodi se samo i uči na greškama. Ali ima jedna stvar, da se mi razvijamo celog života, uključujući i one partnere, tako da neko koga si upoznao na početku nije isti kao onaj koga si ostavio posle 5 godina. Znači, dešavaju se stvari u procesu i mi se pitamo kako je moguće da sam s ovim bila toliko, ali u tom momentu, dobro, ima i zaljubljenost da ne vidiš, da ne želiš da vidiš stvari i tako dalje, ali ima i jedna istina apsolutno, to je da prva svađa, kad se najviše voli,
je uobično ono što će da vas rasturi na kraju. Znači, jel tad kad se voliš i tu ste se... To je potpuno tačno. Ali to je potpuno... I prvi utisak o nekome... I ti to znaš, ali ga kažeš, ne, nema veze. Idemo dalje. Idemo da vidimo uvijek, da. Ja imam isto ovo iskustvo, mislim, ja govorim o svom iskustvu, da svaki put kada sam završavala neku vezu, prva misao i prvi taj unutrašnji osjećaj, što kažu iz stomaka, iz dijafragme koju sam imala o nekoj osobi, nevezano da li je prijatelj, prijateljica ili muškarac, je bila misao sa kojom sam se od te osobe rastala. Da, živa istina. Ne, ovo je ono, gledaj ga, ono primitivac sa ogromnim veštačkim zubima i misli da, i, mislim, to sam na kraju tako isto to mislila i kad smo posle ne znam koliko godina raskidali. Ja sam više grešila ne sa muškarcima, nego... sa ljudima koji namjerno žele da te prevare, a ja nisam naivna, nego uvek polazim od toga da su ljudi dobri. I onda polaziš od sebe, da ti nikada ne... I onda moj advokat mi je lepo rekao, koji inače sa mnom svira, divan gitarista, i kaže, Majo, ti ne znaš... Advokat gitarista? Da, i to... Mene duša boli što se bavi advokaturom, jer je savršen kao gitarista. Mora nečega si živi, bre, Majo. I kaže od meni, ti nemaš pojma da svakog dana neko se probudi i razmišlja koga ću danas da prevarim. Znači, ljudi postoje koji to rade. Kaže, u Beogradu oko 10.000 njih se svako jutro obuče, spremi da ide na posao, da vara ljude. Da. Ne zezam se, to je... I bila sam žrtva nekoliko puta. Znači, nisam naučila lekciju i srećom moja ćerka koja ima... E, sad ću ti objasni, Dragana, zašto. Da, to bih baš ovaj... Nešto ti paguje sa tobom. Jel ti voliš da te ljudi prevaruju? Definitivno, ono, treba mi neko da me čuva od takvih. Zašto se vraćamo istim greškama? Pa ne naučimo. Ne naučimo lekciju koju smo trebali da naučimo. I onda nam se stvari ponavljaju. A kako da naučiš da neko će te vara i da neko dolazi sa idejom da te prevara? To onda znači nepoverenje, da startuješ sa nepoverenje. Ne znači. Ja recimo se stvarno trudim da verujem ljudima i da stvarno verujem da su dobri, jer znam da je to za moje dobro, jer ću onda i privlačiti više takvih ljudi. Ali s druge strane, oslanjam se vrlo na intuiciju, razvijem intuiciju i zdrav razum i da stvarno ne stavljam ružičaste naočare, nego da stvarno vidim čoveka i da dopustim da mi se pokaže ko je čovek. Znači da ne zavaravam sebe. Naravno da to nisam uspevala i sada verovatno ne uspevam u punoj snazi koliko bih to volela, ali napreduje se kroz život i nekako svaki čovek iza sebe, znači, ostavi tu neku lekciju, i ako smo je naučili, onda idemo na neki novi nivo. Tako da ne znači da tih ljudi neće biti, ali će doći neke nove lekcije, jel da? I to je život i to su izazovi koji nam se dešavaju i mislim da je to negdje i lepota. Finansijske prevare, to je nečiji posao. Da. To je mnogo teško provaliti, jer mislim, imaš finansijske prevare, tebi banka svaki dan gleda da te mrcne kako god zna i ume. Mi pričamo o emotivnim zavaravanjima, koje su, čini mi se, mnogo gore od toga da ti pristaneš, odnosno da te prevari neko kome je posao da te prevari. Ali oni dođu sa tužnom pričom na koju si ti slab. Kako je to konkretno tužna priča? Evo da ti kažem, ljudi, nećete verovati. Pojavila mi se devojka koja je, kaže, ima tumor na mozgu i da ja nešto pomognem i onda mi je ostala... Finansijski? Ne finansijski, nego sa hranom, sa svim... 2 mjeseca je ona bila kod mene, toliko se vezala, ovako je počela da me guši, da sam joj, kao da sam joj mama, i ne mogu ništa da uradim i uvek pomislim, ona će da umre, ona je izmislila sebi tumor na mozgu. Znači, devojka je potpuno... Izmislila je sebi ili tebi? Ma izmislila je. Dobro. Falsifikovala je dijagnozu. Znači, sve je uradila da bi me ovako ščepala, kako ti kažem, i iskoristila na kao mamu. U svakom pogledu. Čekaj, li živela kod tebe? Živela je u babama kod mene 2 mjeseca i bilo je ono... Sve imala plaćen stan, hranu i to? Nikad nisam probala picu, vodi me u pizzeriju i tako dalje, da vam ne pričam, strašna stvar. I to smo tek provalili, niko nije provalio. Zvale hitnu pomoć, padale u nesvest, glumila epileptične napade. Znači, to su sada
već kako da to provališ? I na kraju je neko slučajno video da je drugačije, da je isfalsifikovalo to. Ja tu ne pada mi napavim, kad mi pokažeš diagnozu, da ja se odgledam, da li je font taj ili nije. Znaš, pa ne, niko da, ne polazi od toga da će neko da laže da. Svoju diagnozu, ne daj Bože da. Diagnozu. I zapravo je naletela na jednu ženu psihologa koja je istu priču složila, a ona je mene poznavala i tako smo nas dve provalile. Ali to je, znači, neverovatno. Jel vi vidite koliko je nezgodno sa ljudima? Da, mnogo nezgodno. To je za roman, dobra priča je u svemu tome što se ja scenarista. Dobra priča za film. To je za film, apsolutno. Jel se slažete, dovedemo dečkića, dečko nam je došao. Dečko, nek dođe. Ovo nema smisla da ga, da ste, seri, jušto silindra, ovo zlatno, ali nema veze, lepo izgleda. Molim vas, jedan veliki aplauz za mog dugogodišnjeg saradnika. Dušana Blagovića, autor kanala Blago za dušu. Je bila gužva na parčecu? Jeste, velika gužva. Ali ja vas tizu, izvoli, samo ti sedi. Mi smo započele da prosto da ne kasnimo. Znaš šta je tema? Znaš da smo pričali o tome da li su naši partneri naše ogledalo i zašto biramo neke ljude stalno u životu iste? Često biramo zapravo iste ljude, kaže Dragana. To je zato što ne naučimo lekciju kad smo prvi put pogrešili. Imaš i ti takav utisak? Pa imam, zato što nekako ne preuzimam odgovornost za svoje izbore. Mm. I onda vrlo češće promenimo partnera pre nego što pokušamo da promenimo sebe. I onda se menjaju imena, boje kose, jel tako, ali zapravo ostaje isti. Mi ostanemo isti, to tako. Je najveći problem. Jao, jeste, jao, tako je. Ako smijem da uletim, znači u jednom momentu sam se... Prizeći slobodno. Da sam se upitala, ne ono zašto ja nalećem na budale, nego što se oni meni sviđaju. Tako je, bravo. E, to je odlično pitanje. To je, da. Retko ko to sebe pita. Da. I nije to u njima problem, u meni je problem. Ja padam na takve... Na takve. Pa na što tačno padneš? Onda sam gledala ko je bio prvi. Budala. Moj tata. Nije bio budala, dobro, ali bio egomanijak, to je to. A, pa to dobro, to je već... To je ta vrsta da ja uvek hoću snažnog, jakog muškarca, ovako koji je meni izazova, taj je uvek egomanijak. Znači, to ide zajedno. Ne, evo, zašto je vas? Mi pobrkamo, jak, snažan i s druge strane egomanijak, znači to su dva različite. Ali često idu zajedno, moraš priznati. Pa ne, ja mislim da to naše, da je to da mi pobrkamo u stvari. Ja još nisam srela neko ko nije. Kad kažem egomanijak, znači ne samo da je opsednut sobom, nego svojim poslom, karijerom, u tom smislu, znači on ima naravno divnih osobina, ali je prioritet uvek on. Ali mi onda dolazimo do pitanja šta je jak i snažan i uspešan muškarac. Da. Ja ne poistovećujem snagu muškarca i uspeh sa njegovim poslovnim uspesima. Da. Ne poistovećujem to sa njegovim fizičkim izgledom. Doduše, volim kad nacepa metar drva, to mi je potpuno u redu. Apsolutno. Jel da? Apsolutno. Poistovećujem njegovu snagu zapravo, u stvari, tvoj muškarac je snažan onoliko koliko je spreman da bude slab. Šta to znači? Kada je u trenucima svoje slabosti prirodan, otvoren, prihvata o tome da razgovara, prihvata da to analizira, ja mislim da tako prepoznaješ jakog muškarca, koji nema problem sa tim da se pred nekim koga stvarno iskreno, intimno shvata kao deo svog bića, da se otvori i da kaže slab sam, teško mi je, da li možeš da mi pomogneš? Zapravo, ako mogu, samo ovo je sjajno rečeno. Ti si dečko, pa izvoli. Da, ovo je sjajno rečeno i samo bih da dodam, zapravo, možda se snaga muškarca ogleda njegove spremnosti da bude ranjiv. Da bude ranjiv pred svojom ženom, da spusti taj štit, taj mač koji nam treba u ovom spoljašnjem svetu, zbog čega smo i tako ratnici, ali da kad dođemo kući, da tu budemo sigurni, da možemo da kažemo slab sam, teško mi je. To ali ne znači... moraju da imaš partner i da imaš puno poverenja u partnera. Tako je, tako je. I do nas je puno, čini mi se, jer žena bi takođe, mislim ja to govorim iz svojih cipela, naravno, stvari je potpuno individualno, ja govorim o sebi, o svom iskustvu. Žena takođe mora i da nauči kada treba da ćuti samo i da te sasluša, zar ne? Živa istina. Meni je jedna psiholog rekla kada smo... pokušavali da rekonstruišemo one bračne ostatke. I kaže, bračne ostatke. Pa to se zove rekonstrukcija bračnih ostataka. I kaže, Majo, vi ste definitivno pametna žena, ali mudra žena je korak više. Ćuti malo.
Ne mora sve da se kaže. Ja, o meni velika je istina. Meni jeste, ali dok sam to naučila, je prošlo 50 godina. Kome pričaš? Meni je stvarno bilo teško uvek možda da se zaustavim. Možda još veća lekcija, možemo da kažemo, ali kako kažemo. Na to mislim. Ne mislim da sad ja to njemu prećutim. I pred kim i na koji način nešto kažemo i sa kojom energijom nešto kažemo. Tako je. I onda ovo što je rekao gospodin stvarno jeste da je ta ranjivost u stvari prava snaga, ali tu je žena koja zapravo svojom energijom treba da prigrli muškarca i da mu da taj siguran prostor da on bude ranjiv. Mm-hmm. Da ne osjeti da će biti ismevan, da će mu se neko rugati zbog toga, da je to nego slabost. Da zaista osjeti da ta žena ima dovoljno snage, topline i nežnosti, što jesu karakteristike žene, da zapravo prigrli to njegovo biće i to njegovo otvaranje i tu njegovu potrebu da ga ona vidi. Mm. Jer zapravo za mene je intimnost u stvari into me see. Mm. Znači, dozvoljavam ti da me vidiš i dozvoljavam da budem viđena. I onda tek tada može da nastupi bliskost. Bez toga nema bliskosti i bez toga nema kvalitetnog odnosa. Mislim da se na tome bazira, ali mislim da je žena ta koja poziva muškarca na ranjivost. Da je to naša uloga. Ne možemo očekivati od muškarca da se otvori ako on ispred sebe ima jednu hladnu, trezvenu ženu koja onako sve je logika energiji. U muškoj energiji i koja onako red, rad, disciplina, ona sve zna, ona je najpametnija i onda nekako, da, dobro. Mora da bude vitez, da bi bio vitez ti moraš da mu omogućiš to. To je moja mama fenomenalno radila, ali ništa od nje nisam naučila, definitivno na tu temu. Ona ništa teže od Gucijeve tašnice nikad nije nosila i onda je on sa 4 kofera se penjao na 3. sprat i bio mnogo i ona divno. Genijalno. Pa to je sva mudrost. Mudrost, mnogo je bila mudra. Pa, ali kažu svi muškarci da njima potrebno divljenje nikad zapravo. Nikad nije video moj otac mamu da se farba. To sam ja videla. Ali ona je uvijek bila namontirana, uvijek sređena i mene je učila. Bila je enigma za njega. I rekla je, Majo, uvijek moraš da budeš spremna, jer nikad ne znaš kad će on da bude spreman. Dakle, devojke, pišite u tefter. Ne, neverovatno kako sve mislimo kad smo mlade da smo najpametnije. I ne slušamo svoje babe, tetke, stara majke i tako dalje. Ali u stvari sve ono što mi sada kobojagi učimo je su one znale. I mi u stvari treba da se odučimo od onoga što su nas sada u skorije vreme učili. Apsolutno. Znači, te starije žene koje su bile u kontaktu sa sobom su bile mnogo mudrije nego mi koje smo bombardovane od ranog detinjstva s nekim televizijama, programima kako bi žena trebala i ono neka ta lažna samostalnost i lažna ta neka taj feminizam, ja ću, ja mogu, ja sam bitna i onda u stvari ja jesam bitna, ali ne znači da onaj pored mene manje bitan. Da, ali ne, kad kažem bitna, jesmo, svako od nas je bitan, ali ne u tom smislu ja i opet ja, mislim, u tom smislu sam mislila. Da, jeste, pravo si. E, Dušane, mi smo započeli ovu temu na način da smo pričali o tome i sad me zanima i tvoje mišljenje. Da li našim odabirom naših prijatelja, naših partnera, zapravo puno celom svetu govorimo o sebi? Pa jeste, postoji ona stara izreka, ja sam prosek 5 ljudi sa kojima najviše provodim. Tako sam ja počela najavu, je li to i ti veruješ? Pa verujem i to možemo i da vidimo, zato treba pažljivo birati ljude sa kojima smo. Postoje ljude sa kojima možeš da provedeš 5 minuta, ali ne i 5 sati. Yes. Ljudi sa kojima možeš da provedeš 5 sati, ali ne i 5 dana. I ljudi sa kojima možeš da provedeš 5 dana, ali ne i 5 godina ili ceo život. I tako treba da pristupamo izboru partnera. Samo da se nadovežem na ovu divnu temu. Mislim da je pošast današnjice to što nas uče da smo jedan drugima neprijatelji. Muškarac i žena nisu tu da bi se borili jedno protiv drugog, nego da se dopunjuju, da budemo kompatibilni, komplementarni. Živela razlika. Tako je. I ako postoji neprijatelj u odnosu, to je problem koji je između nas dvoje. Je li tako? A ne da treba da se takmičimo i da uče ženu da je muškarac nije potreban. To je smrt za muškarca. Yes, kad yes. muškarac shvati ili osjeti da nije potreban, da on gubi sve moći muške koje bi trebalo da ima. Da, ali kad pričamo o muškim moćima, mislim i na fizičku snagu i na mentalnu snagu i na potenciju fizičku i socijalnu i kakvu god, ja to isto mislim. Da. Da, i mislim da smo svi potrebni jedni drugima u ovom društvu i da je potpuno u redu da
smo potrebni jedni drugi. I smrt je i za ženu, ako pogledate. Da, pa znači, naravno. Nije to je onda obostrano. Znači, ako on vene i žena pored njega, to je jednostavno zakon. Znači, upravo to. Znači, s kim si, takav si, energije se razmenjuju. Jeste, pod uslovom da mi zaista svog partnera gledamo kao svog partnera, a na nekog ko nam je nužno tu i potreba nam je da bismo imali nekoga. Ja zaista mislim da u životu postoje razlike između partnera i nekoga s kim sam, eto, zato što sam tu iz navike, zato što tako treba, zato što ne umem drugačije, zato što moj ego je mnogo veći od mojih emocija pravih. Pa, jer ja mislim da naše emocije, duboko naše stvarne emocije, vrlo dobro znaju da li nam je neko tu potreban i nije i zašto je tu. Ali problem naš racio i naš ego koji nas stalno zavarava, jer mi moramo u svemu da pobedimo. Ja mislim da u tim stvarima nema pobednika. Tu se vene, to je upravo ovo. Znači, kada je to tako, mislim, to onda nema tu energiju i tu nema snagu da zajedno rastemo i da cveta svako od nas u toj vezi i da cveta taj naš odnos i naš život generalno. Šta Aca, mislite da... Aca Kostić, koji je bio naš prvi seksolog, otac Vokija Kostića, i on je napisao čuvenu knjigu Žena pol, žena čovek, još između dva rata. I svoju ženu Smilju je upoznao na Solunskom frontu. Ovo je isto bila lekarka prva koja je donala vakcinu protiv BCG-a ovde. On je bio na renesansni čovjek, ali šta je, bavio se celog života upravo tim odnosom i govorio koliko su važni rituali koje mi danas potpuno smo zaboravili. Oni Smilja su svake godine, bez obzira da su imali para, nisu imali para od posle rata, znači oni se znaju od Prvog svjetskog rata, svake godine sljedeći 40 posle godina... Posle Prvog ili Drugog svjetskog rata? Posle Prvog, oni su na Slovenskom rodu. I išli su, u Nici su se venčali i oni su svake godine išli da proslave to u Nicu, u isti hotel, u istu sobu i obnavljali svoje zavete ljubav. Bravo Smiljo, bravo! Da, Aca. I on je govorio koliko je to važno. Ja se sjećam da je moj tata ne o za 8. marta, ali on je svakog vikenda kad ode, on je išao na pijacu, kupao je stvari, volao da se cenka i donese i tresne ono na mamu i kaže ovo da mi spremiš danas. Znači, ona leti. A kad ti neko kaže šta hoćeš, to je ubi se odmah. Znači, da je jako bilo divno s njegove strane da ti da zadatak odmah, ne da ja razmišljam šta ću kuvam danas. Znači, on to donese tresne i uvek joj donese cveće. Ona ga naravno uvijek ispljuje, pošto ona voli ruže, a ne to glupo cveće, ali to nije bitno. Bitno nije ceo taj ritual njihov koji je trajao do kraja, do kraja. Imali su, znači, već bili u 90. godinama, pa to pričala i Branka Veselinović u 105. Ona mi je rekla, imala je 98, znači kada je njen muž umro i kaže mi smo do zadnjeg dana vodili ljubav. Ja ga ček, 98. Ona kaže nežno. Vrlo bitno je. I mama je moja govorila, brak čine dve stvari, sine ili kćeri, ili čini ga kašika i krevet. Ja sam zapostavila kašiku, to je bila moja greška. Pa kad jedeš slaninu od kokosa, mislim, pa kako ne, ti kažem. Pa ne, tad nisam, tad sam jela običnu. I kako si zapostavila kašiku? Pa zato što sam mrzela da kuvam i govorila to javno. Ja sam kuvala, ali mrzela. Nije dovoljan seks, mora se vrišti. Ako ne vrištiš, ko da nije ni bilo je. To se piše minus. Zumeš? Tako da mudre žene prave od tog kuvanja čudo. Od jutra do mraka. A i ja sve to radim i mrzim. E, to je velika greška. To nisam od toga pravila. Ali dobro, i kad mrziš, ako si stvarno iskreno mrzela... Pa to ti kažem, onda ti hrana nije baš bila ni ukusna, mislim, objektivno. Pa bilo je to, ali je bilo na silu. Nije meni bio problem da ja napravim za 100 ljudi, ali svakodnevno, to je ona... Aha, pritisak koji te nervira. I drugo, troje dece i četvrti a la carte, znači, i svi različito vole. Ja sam pravila 4 doručka, 4 ručka, 4 večere i tako 16 godina. Čekaj, ti si to... I onda se proslavim receptima. To je najbolja fora. Posle raka, mislim. Dobro. Da, ali sirove hrane. Dušane, kada bi ti analizirao... Ti si oženjen, je li tako? Yes. Imaš dece? Imam sine. Bravo. Bravo. Kada bi analizirao svoje bivše partnerke, jel?
ove neke izvine gospođe, jesi imao neku bivšu devojku? Yes. Dobro. Da li si ponavljao svoje greške? I šta misliš da je, da si naučio i da ti je bilo potrebno iz odnosa sa njima da naučiš? Jako dobro pitanje. Ponavljao sam pogotovo kada sam bio mlad. Nekako sam birao devojke koje sam ja morao da spašavam. Zato što je to meni jako blisko, da, vitez, ali tada nisam shvatio da ja ne mogu i ne smem da budem svoj devojci psihoterapeut. Da to mora da bude neko drugi, jer sam ja suviše involviran, suviše sam uključen i suviše sam ja u tom problemu da bih mogao da se izdvojim. I na kraju sam shvatio da zapravo je to bila maska od mog bega da spasim sebe i da pomognem sebi. Mm-hmm. Zaokupirao bih se njima i naravno te veze nisu bile dobre jer sam ja nisam osvješćivao svoje potrebe i nisam znao kako da ih ispoljim u vezi, a i svaki muškarac i svaka žena imaju zdrave potrebe koje treba da osveste i da ih jednostavno iskažu u vezi. I to se sam... to iskazuje baš rečima. I da li je muškarcima lakše kad mi naše potrebe ženske, koje često mislimo da se podrazumevaju, da muškarci to čitaju otprilike telepatski, mislim, da nam čitaju misli. Je li vama mnogo lakše kada mi svoje potrebe iskažemo rečima? Ja možda jedan primjer od juče. Ma, ajde, molim. Ajde. Juče sam imao predavanje neko u 7 sati i u pola 7, a ja kad trebam predavanje, jako sam posvećen tome, fokusiran. Uh-huh. Ulazi moja draga supruga i pazite šta mi pita. Kaže, Pile, možeš samo 30 sekundi da ustaneš da se zagrlimo? Baš mi treba dodir. Wow. Kako iskazana potreba. Wow. Bravo, gospođo! Ja naravno, a pazite zbog čega je ovo važno, zato što ona mene poznaje i zna da sam u tim situacijama kada spremam predavanja pod pritiskom i da ću odbiti gotovo sve jer sam fokusiran, mi muškarci smo ovako fokusirani. Jeste, jeste. Ona je ograničila vreme, kaže samo 30 sekundi. Kako mudro. I naravno ja sam ustao i to je i meni pomoglo i napunilo me energijom, a sada kad pričam o potrebama, jako je važno god se da osvestim na svoje ljubavne jezike. Njen jezik ljubavi je dodir, moj nije. Da sam ja, da je ona čekala mene, da se ja sam sjetim da je počeškam, da je zagrlim, čekala bi do veka, uvenula bi kao ruža. Zato je ona to osvijestila i rekla, znam prvi put kad smo se svađali, kad smo bili u vezi, mi se svađamo, ona kaže, ćuti i zagrli me. A ja u šoku, što da radi? To je, ne znam da li uopšte muškarci znaju da je to univerzalni lek za sve žene. Da. Zbog toga se oni to ne znaju, a mi mislimo da se to podrazumeva. Jel imate žene taj utisak? Absolutno. Ja kad sam nervozna, sve vreme cupkam, nerviram se, svađam se, bacam strele, bacam bombe, bacam zolju na njega, razumeš? Ne bi li on shvatio da treba da kaže ljubavi, bit će sve okej, okay, da me zagrli ako padne seks, bilo bi idealno. Pa jeste. Sa sve vrištanjem. A on me gleda ovako, šokiran i sve ovako trepće, kaže, zbunjuješ me, o čemu se radi? Ja u jednom trenutku pomislim, idiotkinjo, reci čoveku da hoćeš da te zagrli, da. Sve će biti okej. Okay. Muškarci uopšte nemaju taj način razmišljanja. Mi smo tu malo balvanasti i stvarno ja verujem da ste vi žene, jako lepa reč, balvanasti, naši emotivni vodiči. Vi treba da nas vodite kroz taj svet emocija, a mi s druge strane da vama dajemo stabilnost i sigurnost, da kažem baš to, bit će sve u redu, ja mogu da budem dovoljno jak da podnesem i tvoje slabosti i tvoje haotičnosti kao žena, jer tebe emocije malo više rade nego mene. Hormoni, brzo, hormoni kad rade to još. Kad se to spoji u vezi u braku, onda brak ima smisla. Ali 90% žena, pa među njima sam i ja bila dugo, misli, on mora da zna šta ja hoću. Jeste, jeste. On mora da predvidi šta je, onda je to ljubav. Ne možeš ti dođe, on i kaže šta da ti kupim za rođendan, to ono. Znači, moraš ti da pretpostaviš šta ja želim, a ne da me pitaš. Dobro, ali to baš za poklon, za rođendan mi je okej da pretpostaviš, okay, da te sluša da, malo i to. Pričam mu kad si mlađi, dobro, kad ti misliš da sad on ako te zna, on mora sve da zna o tebi, ali jeste, ti ništa mu ne kažeš. To je mnogo blesavo. Mora da se kaže, apsolutno. Objektivno mislim da partneri moraju nas malo i da istraže u smislu da nas... Da. Ja mislim da to sa tim poklonima... muškarci generalno stvarno ne znaju da kupuju poklone, nemojte žene da se ne lažemo, moraš nešto sve ovako da mu namigneš, da mu pokažeš šta bi, mislim da on... I najgora varijanta je da mi pokloni šerpu ili usisivač, to bi ga znači zapalila. Pegla. Duško, moj je dragi bio predstavnik Philipsa, malih kućanskih aparata. Svaki rođendan nova. Znači, ljudi su sklanjali posle razvoda od mene pegle, jer kad vidim Philipsovu peglu, ubijam. Ja nisam peglu. Ali odlična je, stvarno moram da kada... 22 godine. Jeste odlična, ova na paru, jeste. Paru stanica im je to. Nisam je uzela u ruku 22 godine. Dobro, ali... ne znaju. Pa, i ne shvata da je ruža jača nego pegla.
Ma izvijete, kakva ruža. Pa mislim... A uvene mi ruža, čoveče, pa dobro, suši prsten, se. Nešto. E, prsten, okej. Okay. Diamonds are girl's best friend. Ne mora ni diamonds, ali recimo putovanje. Meni je za mene uvijek idealno, putovanje mi je uvijek idealan poklon, zato što bi ja, samo da mi guzica vidi puta, to mislim što kažu. I recimo, donji veš, cipele, patike... Može i po neki nakit, uopšte nemam ništa protiv. Ne radi se tu o materijalnosti. Lična stvar, da bude lično obojeno. Mora bude lično, mora bude nešto što mi je korisno i što ja svakog dana, evo kad pogledam svoj prsten, jedan, drugi, ja ovaj znam zašto i koji prilici sam ga dobila i znam da on me dovoljno pozna, da zna čak i veličinu mog prstena, da zna šta mi se sviđa. Mislim da je to takođe važan deo upoznavanja. Jer na koju foru ja tačno znam šta tebi treba da kupim, a ti ne znaš šta meni treba da kupiš. I auto je lepo. Fantastično. Odličan. Evo ja vozim svoju već godinu dana, moram priznati da sam ga dobila na poklon. Ovaj, nekako to upoznavanje partnera je vrlo važan aspekt naših ovaj, odnosa. Koju osobinu recimo kada vidiš, odnosno kod bivših jel, žena, bivših partnerki, od koje si nisi bežao, a kasnije si shvatio da je trebalo da bežiš? Mislim da to je jedna od najbitnijih osobina koje treba da tražim u partneru, to je svjesnost sopstvenih nedostataka i spremnost da se preuzme odgovornost za iste. Da ponem... Okay, ti si došao spreman u full. Ja se pitam samo kao, on je nešto mene. Stvarno, kad sam malo bolje razmislio, znači svjesnost o sobstvenim nedostacima i manjama i spremnost da se preuzme odgovornost za iste. Znači, ne da se krivi drugi, nego da se preuzme odgovornost, da kaže, ok, nisam savršen, hajde da učimo jedno drugo, hajde da vodimo računa. Ovo čemu ste malo pre pričali, to je zapravo pažnja. A pažnja je ćerka ljubavi. Jeste. To mi je mnogo lep primjer za baku i deku, gde su oni jednostavno vodili računa jedno drugom i shvatili su da čak i kaktus goca može da umre. Znaš, ne pitaj me na koji način znam. Meni peće svo umire u kući, inače. Ali pazi. Ali muž nije, muž je dobar. Zbog čega ovo kažem, mi se prema svojim vezama, nažalost, ponašamo kao prema kaktusima. Jeste. Koje jednom unikad zalivamo. Ali čak i kaktus može da umre, ne pitajte me kako znam koliko mi je kaktusa pomiralo. A mislio sam da mogu da žive do veka, ali šta ako tvoja veza nije kaktus nego ruža? Je li tako? I šta ako ja treba da proučim kako treba da zalivam svoju lepšu polovinu? I vrlo često se ljudi zbune kad im ja to kažem, neko, čekaj, imaš dizelaša, a ako mu sipaš benzinu, hoće on ići? Kaže, pa neće, a kaže, pa čekaj, to je isto tečnost, ali nije prava vrsta tečnosti. Če ti moraš da znaš na koje gorivo tvoja lepša polovina ili snažnija dobro, polovina kad radi. Kad to kažeš, jel to znači da misliš da muškarac treba nekako sam da dođe do toga ne. Ili vam je lakše da o tome razgovaramo? Lakše mi je kad da sednemo da gledamo seriju, moja supruga me ništa ne pita, samo kaže, češkaj. I ja češkam. Jer ja se ne bih setio da češkam zašto meni dodir nije toliko važan, nisu reči bitne. Da. I ako bih, da je ona čekala mene da se ja setim da je češkam, za mene tu u mom svetu nije toliko bitno. A on meni kaže i pokaže mi, ja to uradim. Bravo. Znači, ova lekcija mladim ženama takođe. Ja isto mislim da naši partneri, kad pričamo o muškim partnerima, će vrlo rado nama da izađu u susret za sve što nam je potrebno ako im kažemo. Jer on, mučenik, nema pojma šta ja mislim sad u ovom trenutku. Šta se meni mota po glavi, da li bi ja ovo, da li bi ono. A često ih izbunjujemo. Pa, zato što ne znamo da izražavamo svoje potrebe. Znači, meni je to bila velika lekcija i još uvek je nisam savladala da zaista lepo kažem ono što mi je potrebno. Da se ne bojim odbijanja, da se ne bojim odbacivanja, da ne dobijem ono što sam dobijala u detinjstvu. I to je negde taj model koji, nažalost, mi formiramo u detinjstvu zbog roditelja, koji nemaju baš razumevanja, nisu imali baš za naše emocije, jer da, znači nismo u kući imali baš to da je nekoga mnogo zanimalo kako se mi osjećamo. I onda, naravno, da mi imamo problem i sa tim da izrazimo to, da nam je potreban dodir, jer možda to sad i nije tako pametno reći, tako da mislim da je lepo naučiti reći, izgovoriti na lep način, a recimo ja sam uvek videla da mi nešto nedostaje, pa sam onda ulazila u ljutnju, u bes, pa ni sama ne znam šta mi nedostaje, ali sam besna i ljuta i ne znam kako da to artikulišem i ne znam kako da
objasnim nekome, ne znam, sebi da objasnim šta mi treba i onda recimo ovo što si rekla za partnere da se ugledalo. Meni sada ovo partnerstvo novo koje imam služi za to, mislim između ostalog, da stvarno mogu svesno da promenim sebe, jer sam prvi put u partnerstvu dovoljno svesna da znam da sve ide od mene. Znači da potpuno prihvatim odgovornost i da kažem, ok, on ne odgovara na moje potrebe, šta je to u meni da njega sprečava da odgovori na moju potrebu. Bravo. I da, to je ključ u stvari kako veza raste. Znači možda ja nisam uvek bila svesna svojih potreba i svojih nedostataka, ali sam spremna da ih vidim i mislim da je to ključ. Da vidimo da. I da onda radimo, uđemo u sebe, zašto se to meni dešava sada, zašto je on tako odreagovao, a meni se recimo to nije svidelo. Tako da je ključ opet fokus na sebe, odgovornost na sebe i šta ja mogu da uradim. Gde ja to nisam dovoljno žena da njemu dopuštam da bude dovoljno muškarac kakav mi je potreban. Pričamo sad ovde u situacijama kada imate stvarno dva svesna bića, ali šta ako imate, mislim, ženu kretena ili muškarca kretena. E, čekaj da kažem, znači do sada se guru, uvek... Izvini, jedan guru u Indiji rekao better luck next time. Ne, moram da kažem, a jedan naučnik je rekao nema da kretena. Koliko god je do sada bilo, ono je potrebno dvoje u vezi da bi se veza promenila, sada se zna i naučno je dokazano da je dovoljno da se jedan menja. Tako je. Znači, dovoljno da se ja promenim, yes. Ja ću menjati svog partnera. A kako je da menjam sebe kad ja znam da sam stalno u pravu? Moram da te razočaram, sigurna sam da nisi. Mislim, ne postoji čovjek utvrđeno. Koji je stalno u pravu. Muškarac i žena u braku postaju jedno, samo je pitanje ko je od njih dvoje. Jako lepo rečeno, ali meni je to potpuno u redu. Ja mislim da, ja gledam, moji su roditelji, ja sam napunila 50 godina, oni su napunili 51 godinu braka. Znači, 51 godinu su u braku, ceo život su zajedno su odrasli. To je valjda to, kad se toliko dobro poznaju i kad su jedno drugom gledali, oni više ne izgovaraju rečenice. Da oni misle isto. Mislim, posle toliko godina nije ni čudo, ali da li je to zapravo ultimativni cilj da sa partnerom deliš, da te misli stoje ovako između nas, da se, ne da se podrazumevaju, nego da prosto teku. Ali mora da ostane jedna misterija, opet se vraćam na gospođu Kođić, moju mamu koja je bila jako mudra i ženstvena. Znači ona je imala 80 i koju godinu i sad moj tata je nešto poljubi u čelo, prolazi, ona kaže, samo se mrtvaci ljube u čelo. I naravno izazove odmah i onda ovaj, sutradan ujutru viče, ovaj medved mi je protezu pokvario. Znači, on je ovaj krenuo, znači, ljubavno i tako, a prozvan bio. Ali hoću da kažem, do kraja je bila, oni su se zabavljali. Nisu još bili je to lepo. Do kraja su se zabavljali. Znači, išli zajedno, nije mu dopustila ni u jednom momentu da se ona opusti, kao što se žene opuste, i da se on zapusti, nije mu to dozvolila. I, ovaj, i, onda, i to je meni bilo, kako ti kažem, model, ja sam mislila to tako treba i mislila sam da će svaki muškarac takav da bude. To je bila moja greška što sam imala takav model pred sobom savršenih odnosa muško-ženskih, gde su sve govorili jedno drugom, gde su se tukli, gde su se svađali, gde su se ljubili, gde su se grlili, nije bilo dana da nisu zajedno bili, nije bilo putovanja da nisu išli zajedno, nije bilo predstave koje nisu zajedno gledali, sve su zajedno radili. Moja greška je što smo se recimo mi razdvojili s troje dece, pa kažeš, ej, ja idem ovamo, vodim ga u bioskop, ti idi ovamo na bioskop, i prestanemo zajedno. Moraju ljudi da imaju prostor zajedno za sebe do kraja, samo oni, ne deca. Ja sam se često osjećala s mojim roditeljima da sam suvišna. Gdje njihova ljubav bila, i uvijek je tata govorio, ti ćeš da odeš, a ona mi ostaje. Meni je to rekao otac Predrag Popović u emisiji, da. Kaže, ove, ja svoju decu volim toliko, dao bih im oči, ali moja deca moraju da znaju da je pre njih bila moja supruga sa mnom i da smo mi tim i da smo mi uvijek jedno i da je ona uvijek na prvom mjestu ispred njih. Često se to, kako bih rekla, uzima kao, naročito kada žena to izgovori kao nešto što je sebično, ali zapravo je to suština, jer dok smo mi tim partnerski, tu deca
funkcionišu. Yes. Imaju pravi model toga kako bi trebalo da, da, ja gledam svoje roditelje, vidim moj mama i tata, ist, potpuno ista priča. Njih dvoje su jedna duša, jedno telo. Ja se tome toliko divim i dan danas, nekad me nerviraju što su, znaš, mi ih zovemo često Guto i Mato, oni nigde ne idu jedno bez drugo, oni se isto obuku, oni idu šetaju. Cela Bežanjska kosa ih zna zato što svakog dana, dva puta dnevno. Mislim, meni je to bilo divno zagledati, ali nekako onda dođemo do toga da ta moja tvrdoglava, sumanuta priroda želi baš da pobegne od toga i onda izabereš neke potpuno druge partnere. Zašto to radimo? Ovo je sad jako lepo si rekla i hvala ti na tome. Ja verujem da zbog toga i kažemo da postoji sveta tajna braka, a ne sveta tajna porodice u crkvi. Mm-hmm. Jer ta svetost porodice ide iz svetosti braka, iz odnosa između muža i žene. De ja verujem da posle dosta godina, odnosno od 2 do 5 godina, on mora da bude baziran na prijateljstvu. Jeste. Mm-hmm. Jer sve ostalo će da propadne. Tako je. I zbog toga religiozni parovi imaju mnogo veće šanse da uspiju zato što je njihov temelj nadprirodan. Nije zasnovan na nekim materijalnim, prolaznim, kvarljivim stvarima. A da treba da pobeđujemo u sebi te naše tvrdoglavosti, sujetu, gordost, treba. Da treba da težimo tome da očistimo svoje srce i da to čisto srce priložimo kao žrtvu u toj vatri ljubavi koja se stvara u braku, treba. I to je onaj teži put koji treba da biramo, da kad god nas ego, kad god nas taj limbički deo našeg mozga tera da izbjegnemo nešto u braku, treba da se svjesno namjerno nateramo da pokažemo ljubav. Da kažemo ljubavi kad nam se najmanje govori ljubav, a ne da dozvolimo da umre razgovor. Ako umre razgovor, prestaje taj most između mene i tebe i brak se raspada. Onda nalazimo se na kaučima, ti u svom, sa svojim telefonom, yes, ja sa svojim telefonom, onda počnemo da spavamo odvojeno. Hoćeš zbog vrućine, hoćeš zbog hrkanja, zbog ovoga, zbog onoga, i na kraju šta se dešava? Postanemo kao cimeri, kao stranci, kao dve divlje zveri u istom stanu. I tako ubijamo brakove. Ima ono u Crnoj Gori. Kako je rekao Dušan sad. Jako le, kako je to dobro. Onda kad smo najviše ljuti, kad smo u najgorem klinču, tad treba, ta treba upravo da govorimo o ljubavi. Ljubavi, volim te. I on te gađa onda. Ne, jok. Ne, ne, toko je meni Radomir nekoliko puta bila sam. U stvari, kad malo to analizirate, zaista, evo ja sam sad, mogu da analiziram to, nekoliko puta smo ušli tako, znaš kad žene uđu u tu raspravu pa stignemo do prababe i šta si ti onda rekao, mislim, takve smo mi žene, muškarci se svađaju uvek vezano samo za jednu stvar, a mi dođemo do ne znam čega. I on sad od jedan po toga kaže, volim te. Resetujete. Ti sad mene, ti mene zezaš, ti me zajebavaš sad ovde, je li tako? Umesto da stanem i kažem, ovaj čovjek me govori da, da me voli onda kada mu ja kopam oči, čoveč. Kako mi zapravo potpuno nenormalno reagujemo u tim situacijama. Pa, temperamentnim ženama nije lako, mislim. Da. Razumem te potpuno. Razumem da ne možeš da savladaš to. Boćo. Ovo sada nema veze sa partnerima, ali ima sa muško-ženskim odnosom, sin, majka. Znači, moj sin mali bio. Kako nema, to je bre koren naših problema ženskih. I sad on nešto ljut na sestre, ono vrišti, a ja sad krenem da ga ljubim. On to je najviše mrzeo, znači to kad krenem da ga grlim, ljubim. I tad su bili oni transformeri, šta li on se, aha, ja vikala mother power, kissing time. To mi je bila fora. Aha, dobro. On to dan dana ne može podnesi. I sad ja ga ljubim i vičem, to je đavo ušao u tebe, on se tera samo po ljubcima. I to je kao mila fora. I ja si zaboravim na to. Poslije 2-3 dana ja se nešto derem na ćerke, potpuno izgubila kontrolu nad sobom. Vidim njega u ćošku ovako. Šalje po ljubce, tera đavola iz mene. I momentalno sam se resetovala. Ali momentalno prskneš u smeh, zagrlila. Kako on to ozbilo? Pa da. Ali vi vidite kako vidiš taj je poljubac i zagrlja i čudo. Mnogo je, u stvari nije uopšte toliko teško. U ovoj emisiji sam, ja ne znam koliko sam emisija do sada snimila i najčešće pričam o partnerskim, ljudskim, međuljudskim odnosima i puno sam toga naučila prvo od svih vas i od svojih gledalaca i od ljudi koji šalju komentare i koji postavljaju pitanja i neverovatno mi je zapravo smo zaboravili da je ljubav koren svih našeg postojanja. Apsolutno. Mislim, u svakom smislu ljubav. Da, ali biramo partnere ne iz ljubavi. Ovo što si rekla, znači, i to je pogrešno. Mislim da je tu, ako mi se ne volimo, znači tu nema onda Dragana, nešto što može da spasi taj brat ako nema ljubavi. Ali prvo treba da naučim da definišemo ljubav.
Znači, često se venčavamo iz potreba, iz strasti, iz zaljubljenosti, koja nije ljubav. Daj da definišemo tačno šta je ljubav. Dobro, ja, ali mislim da u odnosu muškarci žene mora da bude i zaljubljenost. Apsolutno, ja sam i dan danas zaljubljena, evo 13 jeste, godina sam u braku sa svojim mužem. Ne mislim da trebamo zaljubljenost da stavljamo u neku kategoriju nešto što nije dobro. Ne, to što kaže, toga. Moj muž i ja se i dan danas zabavljamo i meni to jako prija. Ali, sa druge strane, pričamo o tome da često ne prepoznajemo šta je ljubav. Moj lični stav, znači govorim samo o sebi, je da je ljubav potpuno prihvatanje onog drugog onakvo kakav on jeste. I davanje njemu slobode da raste takav kakav jeste. Ako ja mislim da je ljubav to što ja u tebi vidim nešto što ću ja kao da probudim i što ću ja da, jer je to moj ego zapravo, ja sam tako specijalna žena koja će tebe potpuno da promeni, ti ćeš biti novi čovek jer ja vidim u tebi taj potencijal, to je potpuno pogrešno. Jer meni se u mom iskustvu životnom, u svim odnosima mi se pokazalo kao pogrešno. Da ako ja stalno hoću nekoga da menjam, stalno ja vidim u njemu nešto što drugi niko ne vidi, čekaj bre, da, mislim, možda svi drugi bolje vide od mene, razumeš? Moje iskustvo da to više muškarci rade nego žene. Oni imaju nepogrešivo jedan ideal žene i onda nepogrešivo izaberu suprotno toga i pokušavaju ceo život da je naprave u to. Znači, u mene se zaljubiš ili imam dugu kosu i onda ceo život hoćeš da me ošišaš. To mi se dešavalo. Ili se zaljubiš u mene dok sam plavuša i hoćeš da se ofarbam u crno. Ili ja bila na štiklama, a ti mi kupuješ manastirske cipele uredno, da intelektualka treba bude na ravnom. A zaljubio si se u mene na štiklama. E, zašto aj mi to objasni. To je tačno, to muškarci često rade. Tako je, ali ja mislim, a da meni ne pada na pamet, izvini, da mu ali kažem, nije njima ideal žene probuši minđušu, ja volim muškarce s minđušom. Ne, ne, to je nesigurnost. Ja mislim da to je ozbiljna muška nesigurnost. Ne, zašto muškarci to rade? Stvarno me zanima, evo ti si, baviš se ljudima i muškarci na kraju krajeva, odnosno na početku početka. Zašto muškarci, stvarno, naročito kad su žene koje su tako temperamentne, izraženo intenzivne, uspešne, poznate često, strašno im se svidi ta naša zavodljivost, seksualnost, ali im se sviđa do trenutka dok ne postanu njihove žene. Da. Dok ne postane ozbiljno. Pa to je nesigurnost na prvom mjestu. Taj muškarac nije dovoljno siguran sam u sebe, ali s druge strane nije osvijestio neke delove sebe. U kom smislu? Ja volim zaljubljenost. Zaljubljenost je prelepa. Mm-hmm. Ali zaljubljenost je ego ideal. Ako ja to ne osvijestim. I zaljubljenost ne može trajati, kaže nauka, više od 2 do 5 godina u tom nekom početnom smislu. Znaš u kom smislu? Znam. U smislu da ja projektujem svoje želje i potrebe na drugu stranu ne vidjeći realnost te osobe. Da. Ljubav je već moja svjesnost koja je preko puta mene i svjesnost i vrlina i mana i moje svjesno biranje. S te strane ja vjerujem da ljubav nije samo osjećanje, nego postojanje. Ja biram da ostanem sa tom nekom osobom, čak i kada emocije ponekad nisu tu. Pa svi imamo djecu ovdje, ja mislim, jel tako? Ili smo bili u kontaktu sa djecom. Pa znamo koliko su nam puta nekada klinci nesnosni. Koliko nam se čini svašta da osjećamo, da ne osjećamo ljubav, pa ipak volimo i pojavimo se i tu smo. E, to je ljubav. S te strane, ljubav je žrtva. Svesna žrtva da ću ja da ostanem, da se dam toj osobi do kraja života. I sada je nekako ljubav kao osjećanje, preterano nam se nameće sa svih strana. I onda mi posumnjamo kada nestane tih leptirića koji su tu na početku veze, da sam pogrešio. I zbog čega još mi muškarici biramo te atraktivne, lepe žene pa ih se posle plašimo, zbog toga što ne možemo da je prihvatimo u potpunosti kao takvu. I onda hoćemo da je promenimo, da nam bude manje, da kažemo da nas manje plaši, jel tako? Da bude manje privlačno drugima. Tako je. Mm-hmm. A ne shvatamo da nas je upravo to privuklo i još jedna stvar, možda smo birali previše u suprotnostima. U kom smislu? Suprotnosti mogu da se privuku, ali teško ostaju zajedno. Tako je, bravo. Sličnosti se mnogo bolje, mnogo bolje. I kompatibilnosti su ono što nas održava u vezi. A te, na primjer, ja mogu, koji sam po prirodi introvertan i stidljiv, mene će privući ekstrovertovana djevojka koja je zvezda večeri. Ali samo donekle. Jer ja ću da pokušam da svoj nedostatak dopunim sa njom. Ali ako su te razlike suviše na dva pola, mi nećemo moći da ostanemo zajedno. Ja sam snimio jedan klip koji je bio onako baš zapažen, sveštenik iz Tripteseta.
nemaju mnogo toga zajedničkog. Njih može da drma strast, ali nemaju tu kompatibilnost ili tako da ostanu dugo zajedno. Da. Osim na maskembalu. Da, dobro, ovo je interesantno. Mada ako sad uđemo u tu znači, diskusiju, Marija Magdalena. Znači, ne radi se to o tome, nemaju oni ideal žene. Ja mislim da nijedan muškarac nema neki ideal žene. Pa da ima mamu, kako bre, nema ideal žene, da si no. E, to je druga priča. To je druga priča, zato mislim da je uloga majke u životu svakog dečaka izuzetno važna i da majka mora da pusti svog dečaka da se razvija na jedan zdrav način, ali to je tema neke druge emisije. Ali hoću da kažem, naši partneri, to sam toliko puta čula, zašto ja uvek sa kretenima? Da, da. Zašto? A to ti se sviđaju. Pa zato ti se sviđaju, ali to je naš magnetizam. Znači, da. Opet moramo da vratimo fokus na sebe. Zašto sam ja njega izabrala? Da, da. Jer ja njega biram. Uvijek žene biraju. Mislim, to je suština odgovornosti, jel tako? Zašto sam ja izabrala takvog čoveka? I onda sam u toj vezi, a idem okolo i pričam kako je on ovakav ili onakav, ali zašto sam ja i dalje tu? Znači, mi možemo da izaberemo da ne budemo sa takvim čovekom. E sada ljudi će naći 101 žene razloga, da. Razloga zašto je ona i dalje tu, pa znaš, postoji emocija ili ne znam. E to je onda kada u stvari to što je emocija koju mi nazivamo zapravo nema nikakvu svrhu. Šta to znači imam emociju? Pa naravno da imaš emociju kada si s njim, ali moraš da doneseš odluku na osnovu zdravog razuma i za ono što je za tvoje i za najviše dobro tvoje dece. Znači, da li je nešto dobro za tebe? Tako je, da li nešto dobro za tebe, da li je nešto zdravo za tebe na kraju krajeva, jer znamo da svi ti loši odnosi mogu da nam se odrazi na zdravlje. Tako da ja ne bih, mislim, meni je to kad kažu kao ali on je kreten, pa da, ali ko sam ja ako sam sa njim? Bravo, to je tema emisije. Ko sam ja? Da. Ko si ti ako si sa kreten? Tako je. Ja sam bila kreten kao onoliko puta. Dobro. Jo, za majke mi. Pa ne, ja sam, ali ljudi, mislim, moramo biti svako podneti svoj deo tereta i svoje greške. Dakle, tolika kretenka da je to čudo jedno. Ali sam sada svesna toga. I prihvatam to kao deo svoje škole. I ne stidiš se da to i kažeš. To je prelepo, to je fenomenalno. Nemam nikakav problem sa tim, zato što sam puno naučila o sebi, o drugima, o odnosima, o tome zašto sam birala ljude koji su stalno, ne, to kad kažeš ispod mene inferiorni, to tako ružno zvuči, ali slabiće. Znaš, kao ti biraš, da. A zašto? Jesi dala odgovor po sebi? Da bi ti dalje bila jaka i glavna. Da, da bi ja bila, kako sam moćna, a onda slabić uvek želi da pobedi. Mislim, prirodna stvar je da želimo da nekako nadrastemo sebe. I onda da ne pričamo o tome da kad izaberem slabića, onda kleknem, da bismo bili na istoj visini. Majo, sramo. Ovo je osmo. Ti misliš? Ovaj. Uj, sad mi te kvade, sram tebe, dvije. Ne, kad kažem, mislim, znaš kao sad to glupo zvuči, spustim se na nečiji nivo. Ne, nego bukvalno dođeš na to da sebe prilagođavaš, da kao sad tu, da mi budemo na istom nivou. Pa mislim, ako nismo, ne treba ni da budemo. Daj da rastemo zajedno. Ja obožavam ljude, obožavam prijatelje. Toliko volim da vidim ljude koji su u nečemu mnogo uspeli i mnogo naučili. Mene to toliko zadivljuje. I toliko se divim ljudima koji nešto pobede, koji zarade, koji naprave nešto, neko čudo od svog života. A onda se pitam, a zašto to nisam u nekom trenutku birala u svom životu? I došla sam do zaključka da sam volela strašno da moja energija bude dominantna. U strahu da budem ostavljena možda. U svakom slučaju u strahu. Da, ti strahovi naši su jezivo problematični. Da li je strah, mislite da je jedan od najvećih neprijatelja zdravih partnerskih odnosa? Jeste. A? Ali odluke donete iz straha nisu dobre odluke. Pa tako postoje da. Samo dva izvora, ja mislim, iz kog donosim odluke, to je ljubav i strah. I ako ja budem donosio odluke, pogotovo u vezi mog životnog partnera iz straha, iz nekog nedostatka, neće biti dobro. A mislim da sve ovo čemu smo pričali može da se nekako sažme u nedostatak ljubavi prema sebi.
Ako nemamo, ako nemamo tu, taj koren zdrave ljubavi u sebi, nismo sposobni za ljubav. Zašto? Ja verujem da u braku se ne stvara ljubav. U braku se deli ljubav. Tako je. Ljubav koju ja imam... Multiplikuje se zapravo. Je, umnožava se. Umnožava se. A kako ako ja uđem u vezu sa time da volim sebe 5/10 i ti, ako me voliš 6/10, ja to neću osjetiti zato što ja mogu da dosegnem do petice. Jasne. Jel' tako? I onda ja treba pre toga da radim na pojačavanju kapaciteta da volim, pre svega sebe. A odakle crpim tu ljubav, trebalo bi iz odnosa sa Gospodom. I onda imam i uzemljenje, imam i sidro u tim nemirnim vodama ovoga života. I neću se vezivati potpuno samo za tebe kao moju partnerku ili za moju suprugu. Jer će biti i tu trzavice, bit će tu oluja. Ako imam sidro u Gospodu, onda sam i tu stabilan i smiren. Ali jedino sidro koje možemo imati je u Gospodu. Mi ne možemo, jer jedino što je stalno je Bog. Apsolutno, jedino što ne može biti promenjeno, jedino što nas ne može izdati, jedino što ne može ni na koji način da se promeni je Bog. I to je jedino po meni pravo sidro i jedino tada život ima smisla kada ga utemeljimo u Bogu. I onda mislim kada smo stvarno verujući suštinski, da je onda taj odnos dvoje ljudi zaista potpuno druga priča. Da, ima drugu dimenziju. Potpuno drugu dimenziju. I ovo što ste rekli za ljubav, mislim da je naša sposobnost da volimo zapravo ne zavisi od partnera. Znači, moja sposobnost za ljubav je moja sposobnost. Znači, ja ulazim u vezu sa tim nivom sposobnosti da volim. Ali zašto je on moj muškarac? Zašto sam njega izabrala? Pa zato što sam bila zaljubljena u njega. Ili zato što sam mu zaljubljena u njega. Zato što mi je njegov miris, njegov ukus. Zato što je on moj muškarac iz stomaka. Znači, to mislim da nema veze s ljubavlju, ali zašto sam izabrala njega? I mislim kada ne biramo to odavde, kada to nije taj, on je moj muškarac i ja to prepoznajem na svim nivoima, a ti Bože, ako to nije za moje najuzvišenije dobro, pokaži, napravi nešto da mi ne budemo zajedno, neka bude volja tvoja, ali ja moram da biram ono što meni ide iz stomaka, ono što se meni dopada, ono što je moj miris ali i ukus. Ali Bog toliko puta pokazuje, nije za tebe, ja kažem, neka, ja hoću. Dobro, i to je okej, okay. Mislim, i to su lekcije, ali ne, tako? Ne, ja hoću. Promenit ću ga ja. Radiš ono što Bog ne uradi. Ali život je, ljudi, komplikovan, ima situacija na koje ne utičemo ni mi, jedni drugi. Evo, jedna jednostavna stvar. Danas vam je u svetu najviše ima žena ambasadora zato što su same. Pošto nijedan muškarac, muž, neće sa ženom svake 4 godine da menja zemlju, kao što su žene ove žene ambasadora, dođu ovde, nemaju svoju profesiju, nemaju svoj... Nego su žene ambasadora. I drugo, onda ti moraš da plaćaš porodicu, ženu, sve to. Ovako su one solo, nemaju muževe, je to problem muškaraca. Evo sad, ti se zaljubiš, udaš se za diplomatu, sve to fino, krasno, i on dobije 4 godine u Timbaktu da ide, i šta ćeš ti? Nema koncerata, nema priče, nema ovoga, znači odjednom sad moraš da postaneš ili jedno ili drugo. To su komplikovane stvari, nije to sad samo ljubav. Pa ne, pravo su. To je prepuštanje i poverenje, i ženski stoji, princip. Da. Ako sam ja izabrala tog muškarca, ja idem s njim na... Madagaskar, na Aljasku. A što ne ode sa mnom? Ja mislim da je to u stvari, da je to u stvari zamena teza. Nije reći prostitu. Ne, ali ni ne treba da bude. Ja sam žena i ja ulazim u odnos i predajem se muškarcu, jer to je ženski princip. I ako sam se udala za diplomatu, onda treba da budem i svesna da on može da dobije neku zemlju i da ja sam izabrala da budem njegova žena i da je to moj prioritet, a ne koncert, film i društvo. Po meni je to tako. I ako ja volim tog muškarca, imam dovoljno zrelosti i dovoljno poverenja u život, ja ću s njim otići na kraj sveta. Ali da li muškarac može da tako ide svake 4 godine, da samo igra tenis i da ide na fitness i da ne bude ono što je on? Znači, a muškarca vrlo određuje zanimanje, vrlo ga određuje ono čime se bavi. Drugačiji smo. Zato su one ali, same, to je sada... Pa to je tužno, to je zapravo tužno. Govori o onome da smo zamenili uloge i da žene nisu na mestu žena, muškarca nisu... I kako je namazano Dragana uvela ovaj priču u sledeći sat, ajde na tu pauzu, mislim, ne smem da kažem reklame, dakle pauza. Da, to se zove flow, znači već nas je uzela ta tema.
započela je Dragana Bačanek jednu temu zbog koje će nas raščerečiti ove savremene žene koje su u fazonu žena majka kraljica. Ja mislim da žena koja se predaje i stavlja sebe u ulogu majke, supruge, čega god, je potpuno žena isto onoliko koliko i ona koja to ne želi. Za mene je to potpuno legitimno, tako je, sasvim je u redu. Moj lični izbor je da budem uspešna žena, ali evo iskreno da budem sada, da moj muž dobije sada posao u Timbuktu i da ja znam da taj posao može da hrani našu porodicu, potpuno onako i da živimo u životu u kome sada živimo, ja bih bez ikakvih problema rekla idemo, ovo je trenutak. Tako je, bravo. Ne, uopšte, znači zaista to mislim. Bravo. Moj stav, ja na njega imam pravo, vi imate takođe pravo da to nikad ne biste uradile, to je isto potpuno legitimno, ali da, ja bih izabrala da kažem ok, sad je tvoj trenutak, ti treba da zasijaš, idemo da ti zasijaš, da ostvariš sebe. Što ne znači da ću minimizirati sebe, ne mislim da jedno znači drugo. I sad smo došli u do te teme o kojoj smo pričale. Druga je, da li smo zamenili uloge? Da li je prirodno da žena bude u muškoj ulozi? Da li je prirodno? Pa ja verujem... Jer smo ušli u doba jednog kompletnog, kako bih rekla, preuzimanja muškog modela života, mi žene. Objašnjeno nam je na socijalnim mrežama, a i kroz marketing kompletan, da smo isti, što ne mislim da je tačno. Ne bih uopšte žela da budem ista kao muškarac. Ne mislim, zato što mislim da njihov život ništa nije bolji, lakši nego naš, naprotiv. Servirano nam je da moramo biti uspešne, da sve nešto moramo. Ne moram, bre, ništa. Apsolutno. Mogu da budem i samo mama i supruga i nemam s tim nikakav problem. Mogu, izabrala sam da budem ovo što jesam. Ali opet kažem, iz ovih cipela sada sa saznanjem koje imamo o životu, o ljubavi, o odnosima, ne bih imala nikakav problem da budem u svog supruga, da mu pomognem da poraste, jer sam sigurna da će on meni, ali ja sam sigurna u to da će on meni itekako pomoći da ja porastem kada meni bude to trebalo. Bravo. Bravo. Mislim, da li smo zamenili Dušane uloge? Nažalost, jesmo. I mislim da je tu koren problema bio u... Vama teško muškarcima u tim zamenjivanim ulogom. U feminizmu trećeg talasa. Feminizam kad je počeo, on je imao za ideju jednu zdravu priču da žena ima ista prava kao muškarac. To je ono za što se svi mi zalažemo. Ali kasnije, hvala tim ženama koje su istradile onoliko i tako dalje. Ali kasnije ovaj radikalni feminizam mislim da je mnogo prevario ženu. Zašto? Umesto da se ide ka ravnopravnosti, pošlo se u borbu za istost. A žena i muškarac ne mogu biti isti, Bog ih je stvorio drugačije. I onda mi vidimo da je žena čak počela da se ponaša kao muškarac, da se oblači kao muškarac, da govori kao muškarac. Imamo one na ramenice, ali tako na ženskim sa kojima. Zašto? Zašto? Da ramena budu šira, da podsjećaju na muškarca. I onda žena i taj feminizam umjesto da afirmiš onu žensku lepršavu, nežnu, tananu energiju po kojoj žena je moćnija od muškarca. Ja mislim da žena moćnija u toj energiji tako mnogo je, nego kada i treba da bude u toj energiji. Mislim, zbog toga smo mi išli u ratove zbog žene, ali tako, upravo zbog te energije. Ona je reafirmisala muški princip, ali ovog puta u ženi. I tu je zarobila je ženu i ženu je bacila na tržište rada, a ženi su ostale iste obaveze kod kuće. I sad ima dupli teret na svojim plećima. I to je ono što je sada, i muškarci su se izgubili u tome svemu, zašto? I sad imamo možda psihološki toliko porasta agresije kod muškaraca. Zašto? Agresija dolazi iz osjećaja inferiornosti, a žena ulazi u mušku energiju, čak i u seksualnom smislu, gde su žene sad mnogo napadnije i agresivnije nego muškarci. Da, kao ja biram, Ja biram i ja mogu sve, mislim, kao žena sam, mogu sve, pa ne možeš baš sve, iako si žena, niti ja mogu sve, iako sam muškarac, potrebni smo zajedno da bismo stvorili nešto što prevazilazi, nadilazi nas dvoje. I to je ono gde smo se danas izgubili, ja mislim da su muškarci uplašeni, dezorijentisani. Da. Jel tako? Je se slažete? Apsolutno ima smisla. Se slažem, da. I tu treba da tražimo, baš zbog ovih emisija, i hvala vam stvarno, god su ovo je divna tema i preko potrebna tema, da barem mi na ovaj način, eto, skrenemo pažnju na neke stvari. Ja ću biti, da, hvala tebi.
Ja ću biti prva koja će reći da sam ja smišljeno bila u muškoj energiji dugi niz godina iz raznih svojih nekih frustracija, od toga da sam povezivala ženstvenost sa slabošću. Jer znaš, kada si žena, ja sam i pričali smo prošlog vikenda o tome, znaš, žene su slabija fizički bića. Mislim, čak i kada su sportistkinje, one su i dalje fizički slabije od muškarca u istoj kategoriji, čak i u slabijoj kategoriji. Naprosto je to fizički tako. Možemo da radimo šta god želimo, možemo da pričamo šta god želimo, fizički smo slabije. I kao takve često smo predmet bilo kakve vrste zlostavljanja i ugrožavanja. Često. I za mene je ta ženska energija uvijek bila jednaka slabost, jednaka meta si. A zapravo, kada sam bila najženstvenija, odnosno kada sam dozvolila sebi da moja potpuna ženska energija prevlada, ja sam se i fizički i mentalno u svakom smislu promenila. Ta ženska energija, evo vas dve sve vreme klimate glavom, ta ženska energija je nešto što pokreće ovaj svet, ja to tvrdim. Jel se sećate filma Dnevnik jedne gejše, kada nju ona, kako se zove ta neka, jel, učiteljica gejša, uči kako da pogledom muškarce potpuno porazi. To je čista ženska energija. Jel se slažete sa mnom? Apsolutno. Jel važna ženska energija? Zašto je važno da zadržimo svoju ženskoj? Mnogo je važno. Energiju? Ovo što je rekao Dušan, ne pate samo muškarci, pate žene. Ja svakodnevno viđam žene i radim sa ženama koje su tužne, nesrećne, dezorijentisane, ne znaju ni da li bi pošle ili bi došle, ne znaju šta im nedostaje. Jer upravo to, postigli su sve to što se tiče karijere, napravile su i porodicu, ali nisu zadovoljne. Zašto? Zato što nema... Ovo što je Maja rekla, znači njeni roditelji su se zabavljali, ali zato što je svako bio u svojoj ulozi u kojoj treba da bude baza i temelj je bilo dobro. Da. Mi možemo da se igramo i da se zabavljamo ako postoji taj temelj, a to je ljubav, a to je ja u svojoj ženskoj energiji, ti u svojoj muškoj energiji. I tu uvek postoji privlačnost. Ovo što je Maja ispričala je baš princip muško-ženski. Ja sam doneo i znam šta želim i... zamolit ću te da mi to ispremiš. I ona to se razleti kao žena jer želi da udovolji svom muškarcu, ali zato što je on nju napunio dobrom energijom. Zato što je on uradio onaj posao koji je njegov zapravo. I onda to ide. Ona je zadovoljna, on je zadovoljan. I to je onda ta energija koja kruži i to je lepota i mi onda plivamo u tome i svi smo zadovoljni. Tako da ne da je važna, nego mislim da nam je preko potrebno i stvarno hvala ti za sve ove teme jer nekako nedovoljno se govori o tom. Žene su očajne. Iako izgledaju, znači danas je lako izgledati dobro, jel da, zato što imamo razno nešto spolja što može da nas popravi, ali se osjeća i vidi se u očima nezadovoljstvo, jednostavno neispunjenost, nema tu energije, nema vrcavosti, mi možemo da izgledamo, znači nije problem da danas ja sa 50 godina izgledam kao da imam 30 godina, jer mi je to nauka omogućila, jel da, ili medicina. Da, savremena medicina. Ali ako ja nemam energiju žive žene, žene koja ima entuzijazam, žena koja voli život, žene koja uživa u životu, jer to je upravo, žena ima tu sposobnost da uživa. I to je vrlo važna naša vrlina, da naučimo jeste, da uživamo. Hvala ti Bože što si nam to dao. Jeste. Znači, baš da uživam. Ako žena ne uživa, između ostalog i u kuvanju, i u krevetu, nema dobrog braka. Pitam ja moju mamu, u trenucima krize bračne. Imali su i to? Ne, moje krize. A tvoje? Pitam ja moju mamu, onako obazrivo, je li mama kad prestane taj seks, jel? Ili kad se smanju. Ona kaže, pa dobro, pazi, ona u tom momentu ima 80 godina, kaže. Pa to se naravno malo smanji, eto, na dva put nedeljno. Kraljica!
Oj bre, da, ja ne mogu tu bodem ono piska jednom u 4 meseca, ono dva put ne. Ali to je njih održalo. Ne, ta i Branka pričala, Veselinović, to su te velike ljubavi i strast. Ali ga je držala toplo ladno, stalno ga je, nije mu dozvolila da se on opusti. Ono je, ma to je čudo bila, gospođe. Ne možda Branka, da se opusti, izvini, Mirako, nego da se zapusti. De, da, tako je, nikad. Mi treba da se opustimo, ali ne da se zapustimo. Ona ga je, znači, i sa kilažom i sa svim tim ga je držala stalno da bude, inače da se on opustio, on bi 200 kila nabio, međutim, crno ga je mama gledala. Recimo, sedimo negdje i sad on bi da popije nešto, ona kaže, Pero, sutra voziš, pazi, sutra voziš, ne sme popije pivo. Opasna, ali on nije bio slabić, nije on bio papučar, zato što je ona bila ta, ona mu je omogućavala da on bude vitez, stalno pričao. E, ajde ona, da pričamo o tim vitezom. To, da li je dalje san svake žene, svaki devojčice, da doživi muškarca koji će da se ponaša kao vitez? Princ na belom konju. Kad pričamo o vitezu, pričamo o muškarcu koji ima manire, koji ume da bude emotivan, koji ume da bude nežan i grub kad je to potrebno. I snažan, ne grub, nego snažan. Ne mislim grub prema njoj, ali grub u nekim životnim okolnostima. Samo je problem, Goco, gde tu petoricu da smestiš? To u jednom ne nemaš. Jeste, ali ja sad moram da se nadovežem. Izvini, da imamo škaraca divni. Ja mislim da je to isto, znači, i to mogu kroz svoj život da posvedočim. Znači, bilo je perioda kada sam mislila da ne postoje muškarci, zato što je moja energija bila takva. Mm-hmm. Znači, ja nisam videla muškarci. Znači, ja sam kao znala možda teorijski da oni postoje, ali niti se meni neko u dvaru, niti sam ja njih primećivala. A onda opet, kako vi narastete i promenite svoju energiju, onda vidite da kvalitetnih muškaraca ima, da je to stvar lične realnosti. Znači, ja kreiram moju realnost. I svi su oženjeni. Eto, to su sve uverenja, da vam kažem, to su sve uverenja. Znači, kvalitetnih muškaraca u mojoj realnosti ima, kvalitetnih muškaraca u realnosti žena koje rade na sebi i koje menjaju svoje uverenja, znači može u jednoj fazi da ih nema, onda malo porade na sebi, promene to, ta uverenja i onda shvate da u stvari kvalitetnih muškaraca ima, samo treba biti na toj vibraciji, u stvari na toj platformi gde su oni. Eto, znači to je... Gde je ta platforma? Ne pitam zbog sebe, pitam zbog ovih gospođa, pa mislim... Viš, ovdje imamo neke žene koje su single i dalje. Neke ne bi ni više bile, jel da, ovaj, u vezi. Ma da, baš vas brig. Što, ja što bi rekla moja pokojna baka, ja sam svoje ovrla. Ovaj, suština je, kad kažeš na toj platformi, da li zaista naša ženska energija i kada uđemo u tu vrstu energije, jedne, kako bih rekla, kako je to moja drugarica nazvala? Jedne podatne energije. A to je seksualna energija. Da, jedne senzualne energije, jer ja mislim da je ženska senzualnost nešto što je zapravo, ne mislim na, da, senzualnost nije isto što i erotika, nije isto što i seksualnost. Senzualnost je potpuno nešto drugo. Kada uđete u tu vrstu senzualnosti, da li tada uđeš na tu platformu, katapultiraš se direktno? Pa, ima mnogo vrlina koje moraju da se razviju da biste došli na tu. Znači, pre svega po meni je to lična vrednost. Mm-hmm. Osjećaj lične vrednosti. Znači, meni ne treba partner da bih ja imala osjećaj lične vrednosti. Ja imam, ja znam da vredim. I to je, po meni to je suština. Naravno da postoje još dosta tih vrlina koje doprinose tome. To je i taj osjećaj da dopustim, prihvatanje, opuštenost. Opuštenost je vrlo važna, sposobnost da uživamo, sposobnost da se naslonimo i da imamo dovoljno poverenja, sposobnost da budemo nežne, ranjive, otvorene, da tražimo pomoć. Znači, sve je to, da kažemo, sve su to kvaliteti te ženske energije u nama i onda kada smo u toj energiji, kada mi dođemo na tu platformu, da mi postanemo to što je potrebno vitezu, jer mi hoćemo vitezove, a ko sam ja? Znači, ako imam... A ja na konju sa mačem i sa ove isto koji vitez, pa neće vitez, dobro, možda neki homoseksualac vitez hoće, to isto, ali... Tako je, ali ako ali hoćeš kvalitetnog muškarca u muškoj energiji, je, koji je snažan, odvažan, sposoban, zreo, koji je spreman da pogleda u sebe, koji raste i razvija se... I to nema nikakvih tvoj... nikakve veze sa godinama, odmah da vam kažem. Apsolutno nema nikakve veze. Ja poznajem moj suprug, ja sam svog supruga upoznala kad imao 23 godine i bio je
u svakom smislu te reči zreliji u mnogim stvarima od mene, bez obzira na to što sam ja bila. A također poznajem muškarce koji su, ono, imaju 60-70 godina i dalje su mizogeni idioti, ono, koji apsolutno ne vide sebe i svoj realni položaj u koordinatnom sistemu vrednosti, što bi rekla Danijela Vranješu. Zaista to nema nikakve veze. To ima samo veze sa vašim ličnim razvojem, sa vašim ličnim osjećajem sami o sebi. Je sad, jesi naučila da tražiš pomoć? Jesi naučila da vitezu treba jesam. Gospođa koja neće da gazi po blatu, nego je treba da je on prostre, a ja bi zagazila ovako do kolena ranije. Vidi, Goco, ja kad sam bila prvi put mlada, vrlo važno leksika, kad sam prvi put bila mlada, tako je, ja sam bila ubeđena da nisam lepa, dovoljno i da mi nešto fali očigledno, jer nikako da privučem nekoga. Nisam shvatala da sam, što mi je jedan rekao, da sam i suviše. You are too much. Ti si suviše svega. Ja sam onda rešila da ja moram da razvijem šarm, muziku, gitaru, sve to, milion stvari, kao Nijagara zajedno sa Amazonijom, i to kad gruneš u jedno dečaka, on čovječe pobjegne glavom bez obzira, jel, kaže, ovaj će da baca bombe kad budemo raskidali. Ja to ne shvatam da je to tako. I onda sam tu, godinama sam bila, znači, u toj nekoj prvoj mladosti sama i mislila se da nešto meni fali očigledno i tako dalje. Vremenom sam naučila ne da prikrivam to što imam, nego malo da puštaš laganije. Malo laganije, ne mora, znači, to sada da grune. Ali bilo je i oni koji su ostali na nogama, ti su bili pravi. Koji su izdržali, da, taj nalet moje, ono, Amazonija, vulkan, vegan. To ja sam toliko sve bila intenzivna i isto užas. Da, a sad u ovim godinama se smanjuje mogućnost dramatično svega toga. Ali sam opet potpuno otvorena i slobodna, i možda se desi kad budem imala 99, nađem pilence od 80, ništa ne fali. Da, znači, ja to želim od srca. Ja se potpuno slažem. Znači, otvorena, ali više nisam u lovu. Više ne jurim, više nisam ono bit sada to mora, nego potpuno, ja sam zadovoljna sobom. To je ono, volim sebe, brinem o sebi kao dobra mama, i onda meni ne treba neko da brine o meni. Da popuni nikakve. Tako je, ako se pojavi pa da idemo zajedno, to je fenomenalno. Znači, da idemo istim putem, super, pa dokle stignemo. Znači, tako, prosto mislim da je to. I više se, znači, ono, imala sam jednu drugaricu Brazilku koja kaže, ne razume neke naše izraze, pa kaže, vi govorite ono, tiha patnja, kaže, kakva tiha, samo se derete, kaže, niko ne pati tiho u ovoj zemlji. E sad više nemam te tihih patnji, znači, nego sam srećna za svaki dan koji se desi i za svaku ljubav koja se desi, pa makar trajala 2 godine, 3 godine, to je zahvalnost. Velika zahvalnost na svemu što ti se desi. To je... Slažem se, da. Dušane, pošto si ti ovde jedini u muškoj energiji, ja pokušavam malo tu nešto, da, ali bolje da ne. Kako se jedan pravi muškarac osjeća kada suštinski može da pomogne ženi? Evo, zašto to pitam? Zato što mislim da retko koja žena zapravo zna kakvu muškarac osjeća zadovoljstvo kada može ženi da pomogne. U bilo čemu, od toga da ju ponese kofere. Kako se osjeća muškarac koji suštinski zaista može da pomogne ženi? Osjeća se živo i potrebno. Ali živo na prvom mjestu. A sad kad sam vas slušao, divno ste pričali stvarno, nekako sam došao do toga da vitezu je potrebna princeza, a ne drugi vitez. Tako je, pa naravno. Pričamo o vitezovima, i onda mi je palo na pamet kad ste pričali o toj ženskoj i muškoj energiji jurenja. Žena je kao cvet, ja nikad nisam vidio cvet da ustaje da juri pčelu, nego cvet privuče pčelu. Tako. I tu isto grešimo kada žene uđu u tu energiju jurenja muškarca. U taj mentalitet oskudice umjesto izobilja. To je ona platforma koju ste vi jako lepo pričali. To je ta platforma izobilja, da ja verujem. I to je lična vrednost koju ste spomenuli, apsolutno ima smisla. Jer ja hoću da verujem da vredim, ali zašto vredim? Zato što me Gospod stvorio vrednog. Dao taj rođendanski poklon kao dar u mojoj duši da ga iznedrim i da ga poklonim nekome, jel tako? I tu zasnijem, na tome zasnijem ja svoju vrednost i svoju ljubav, jel tako? I onda takav idem i neću da dozvolim da me neko olupa u životu. Neću da dozvolim da budem vreća za udaranje. Zato što cenim
ovo telo koje mi je Gospod dao, koje je jedino vozilo koje ću imati od rođenja pa do smrti. I to mi je jako lepa podloga za onu zdravu ljubav prema sebi, ne samo ljublje, ne sebičnost, nego onu zdravu ljubav. E, a ako to verujem i znam za sebe, to ću verovati i znati za tebe, jer i tebe stvorio Gospod. I onda je to jako lepa podloga za zdrave, lepe odnose, bez da smo neprijatelji, bez da pokušavamo da budemo bolji. Da se pobeđujemo. Da se pobeđujemo. Mislim, zašto se to... muškarci i žene stalno bore za pobedu? Pa, jedan od korena... Kad znaju da smo mi uvijek u pravu, mislim, ja ne razumijem uopšte to zašto se svađamo oko toga. I da će biti po našem. Što kaže moj muž, dobro je, ljubavi, znamo, ti si uvijek u pravu. I sve bude u redu, ja nemam neki veliki problem u životu. Pa malo smo i dotakli tu temu zbog ovoga u što nas ubeđuju, da su ženama muškarci neprijatelji i obrnuto. Mm-hmm. I onda se iskoristi ta bol, jel tako, ta neka trauma koju smo imali u mladosti da nas je neko povredio. Jel tako, neka devojka je bila okrutna prema meni kada sam imao 155 kila, imao sam 155 kila i onda ja iz te nesposobnosti da prevaziđem tu traumu, ja posle mrzim svaku ženu. I onda ja hoću da budem nekoj ženi taj koji se ne preboljeva, pa je uništim. I onda ona kasnije mrzi svakog muškarca. Da. A opet se vraćamo na našu odgovornost. To je spirala koja se ne završava. Tu nema kraja. A ako me pitate ko gubi, spomenuli smo da li gube žene ili muškarci, ne. Gubi. Ja mislim da su najveći gubitnici deca. Jeste. Deca nam gube zbog toga što se svađamo, zbog toga što se ubijamo, zbog toga što bacamo bombe preko tih zidova koje dižemo i jedni prema drugima umjesto da gradimo mostove. E, zbog toga mislim da su ovakve emisije važne da pošaljemo takvu poruku ljubavi svetu. Jeste vidjeli, da, aplauz molim vas, da li ste vidjeli možda, skrenula mi pažnju duša, evo recimo to je, nisam vidjela na socijalnom mrežama, ali sam mi skrenula pažnju, ovo je moja Milijana, kaže, jesi vidjela možda, kaže, da je bilo jako aktuelno podela muškaraca i žena, odnosno tih partnerskih odnosa, na zlatnog retrivera i crnu mačku. Da, to ste je videli to? Da, to je Black Zlatni retriver kao karakter nekoga ko pezi i trči i crna mačka koja digne rep i ona traži nekoga. E sad je poenta, da li žena treba da bude zlatni retriver ili crna mačka ili je ta podela totalno idiotska? Idiotska je, jer niko nije dobio ni jednu bebu iz kombinacije retrivera i mačke. Ja se slažem, tako je. Ali ja sam to nekako doživjela da se u odnosu, zapravo da je to dinamika u odnosu. Da, na ja to mislim. Ja to doživljavam kao da se zna, recimo, ako bi to preveli na srpski, da se zna ko kosi, ko vodu nosi. To je ta suština. Nije tu sada to zavođenje tako kao ako se površno gleda, ali suštinski je tu da se zna ko kosi, ko vodu nosi, da li je žena na cvet ili je pčela. Znači, to je ta podela u stvari. Ali znaš koliko žena ima koje sirote, ono, bi volele da nađu nešto pčela na bumbara? Ne mislim tako kako ste vi mislili sad, kao ne, nije, ne mislim na tog bumbara, nego na ovog koji juriša, pa je uporan, pa znaš, pa ti mu se sviđaš. I muškarci su postali strašno preplašeni i čini mi se da su muškarci postali uplašeni od odbijanja. Jesu, Gocon, i to je tačno, ali ja nekako volim da... Ja se pitam samo, dobro, šta je najgore što može se desiti? Ali već je odgovornost nekako na nama ženama. Evo, ja bih preuzela da su žene odgovornije. Mi vaspitavamo decu. Znači, mi smo te koje unosimo to... Ne samo decu, dečake. I dečake, da, ja imam i sina. Da li su muškarci večni dečaci? Pa Petar Pan. Mislim da ostane, kao što i mi ostane ta neka djevojčica u nama. I mislim da u tome nema ništa loše. Po njih ostane malo veći dečak. Ne, govorimo o onome zdravom. Znači, naravno, ostane taj dečak koji je razigran i veseo i želi da se zabavlja i sa 80 godina. Ja mislim da muškarci žele celog života da se igraju. I mislim da mi želimo celog života da se igraju. Da, ali mi imamo druge igračke, oni imaju druge. I ja mislim da tu mora da postoji razumevanje za njihove igračke i razumevanje za naše igračke. Samo da ti kažem ovo, znači, ko kosi, ko vodu nosi. Tako je. Znači, da ženska mantra glavna treba da bude I don't chase, I attract. I to je to. Znači, ne jurim, privlačim. Ne jurim, nego ja sam ta koja privlači kao cvet, koja svojim mirisom, znači, ne zbog onoga što radim, znači, ne zbog toga što sviram gitaru, govorim jezik, penjem se na ne znam šta ili ne znam koje su moje sposobnosti, gde radim i koliko zarađujem, nego zbog onoga što ja jesam, ovo što ste vi rekli da ste kasnije shvatili da je to ipak vredno, tako odašiljem tu energiju i onda muškarac oseti tu energiju i dolazi kao vitez i kao neko ko je uporan i ko mene želi i ko će se truditi oko mene. Znači, i to je onda glavna ta dinamika. Neverovatna stvar je kada to kažeš, ne znam da li ste vi devojke primetile, ja sam primetila da muškarci nanjuše kao ajkule krv na kilometre.
nanjuše srećnu i zadovoljnu ženu. Naravno, apsolutno. Znači, žena koja je srećna u braku, u vezi, tamo direktno jurišaju, čoveč. Tako je. Pa kada su ti se najviše udvarali muškarci? Pa od kako sam... Kada si zadovoljna, da, srećna, tako je. Tada odašilješ tu energiju i to se osjeća jednostavno. Da, to nema... ja ne znam da li ste svesne toga da... ali to ne znači da ja treba u tome što mi se neko udvara da tražim sreću. Ne, da, da, da. Ne, pa možeš da budeš srećna i bez da si u vezi, znači da zračiš tome nekako. Tako je. To je suština ako si single, naravno. Tako je. Muškarci, ajde vas da pitam, ne morate da mi odgovorite, samo podignite ruke. Da li, ili klinite glavom, da li smatrate da su žene ušle previše u muški način ponašanja? Da? Da. Da. Devojke, da li vi mislite da su mlade žene, naročito mlade, mi smo već žene u godinama, sve ovde smo tu negde 40-45 plus, pa smo već naučile, znamo za jadac, što bi rekli, ali da li mislite da su mlade žene, imamo jednu mladu ženu, da li mislite da su mlade žene ušle previše u muški način ponašanja, funkcionisanja? Da. Da, evo sve mi starije žene se slažemo, da, sve smo spontale. Pa, zato na onim svadbama imaš one tetke što ćute, ne? I ne čestitaju. Znaju. Jao, da, da, već vidiš šta će da bude. Da, da, da. Da si samo završim ovu priču, to je kako sam se ja naučila. Znači, došla sam u Pariz bez gitare. I onda na moje zaprepašćenje sam imala uspeha. I onda sam shvatila da nije sve u gitari. Nego je nešto u meni. A to je, da, majke. Meni je gitara bila štaka. Ja sam znala da ja s gitarom mogu, mislim, nema, samo izaberem ko i gotovo. Da otpevaš, mlađaš ga. Ma, moj muž, kako je postao moj muž, ja sam pred svima klekla i otpevala Mariju Dolores Pradera, pa to da je Lanjo, i on je tog časa, ali nisam znala da on obožava Mariju Dolores Pradera, tako se to potrefilo. I to znaju i deca, i to je jedina pesma koju ja posle raka ne mogu više da pevam, jer nema više taj glas. Ali moja ćerka Milena, koja je tu pesmu čula milion puta, jer sam je pevala tati i tako dalje, ona peva sada tu pesmu i ona je moj backup voice, što kažu, i nastavlja se pričata. Tako da, ali da sam tebe slušala i da sam bila cvet, nikad se ne bi desilo moje troje dece. Znači, ja sam ipak morala da upotrebim malo i višu silu. A viša sila je bila sledeća, zadnji dan festa, ja se vratila iz Australije, tužna i nesrećna i očajna. I kažem, nisam se pomolila Bogu, nego Svetom Mihajlu, to je bio svetac moga dede, a ja sam bila jako vezana za dedu. Ja kažem, Mihajlo, dohvala što si me vratio uz domovinu, sve to lepo, još čovek mog života i više ništa, samo ti. I tog da, toj večeri, u Sava centru, među milion ljudi, ovako ga ugledam i bič me opali i znam da je to otac moje buduće, moje dece. Stvarno postoji. Apsolutno, i zaletela sam se, ja ne znam ni šta ću da kažem ni sve, ali znam da je to to. I to je bilo, a on visok, ono, ne gleda dole, taj donji rakuc, ga uopšte ne znam. I se možda skačem ko veverica, da ono, ga privučem nekako i tako on postao moj muž i mi smo troje dece rodili zajedno, ali zahvaljujući Svetom Mihajlu, i zato se moj sin zove Mihajlo, to je ta tri. Eto vidi. I to je, da. Ali nije akcija napravila. I kad smo se razvodili, bilo mi je jako teško, sam rekla, ali naš brak je napravljen na nebu. Znači, dvostruko mi je bilo teško što je, a posle mi jedan guru rekao, to ti se nije javio svetac, javio ti se deda, pa računam, greši čovjek. Ali ja bih rekla da u ovoj priči nije tvoja akcija napravila rezultat, nego tvoja molitva. E da, da, ajde, to je povezano, da. Znači, da. Uradit ćemo nešto, ali kada... Sve vreme analiziram, što sam ja, Bogu, zgrešila. U stvari, da vam kažem nešto, svaka greška u životu mislim da je lekcija i sigurno postoji neka vrsta benefita od nje, ako je tako gledate. Mislim da u svakom odnosu koji ste pogrešno gradili možete pronaći lekciju, i što ti kažeš, svoje ogledalce, da vidiš šta je to što si ugradila da bi videla sebe i svoj odraz unutra. Sad, Dušane, od tih ženskih osobina, šta misliš koja je muškarcima ta osobina možda i najprivlačnija? Šta je to muškarcima u principu, sad ja tebe pitam,
lično, ali mislim sa da li uopšte muškarci pričaju o tome, čoveče. Sad ja pitam Dušana, ali dobro, on radi, ti radiš sa ljudima, pa ajde možda zbog toga. Ja ne znam, ali muškarci uopšte pričaju o svojim emocijama i o tome, a? Onako. Na nivou, jao, kakva riba, i to je to, ali kao, ali ja, ne. Zato tebe pitam, pošto ti radiš sa ljudima, koja je to ženska osobina, misliš da muškarcima vrlo privlači? Mi muškarci kada pričamo... Jel da znaju da kuvaju? Zavisi, ja mislim da je to dosta individualno, ali mi muškarci samo delujemo da smo tako plitki. Jesmo na površini, zapravo smo mnogo dublji. Kad pričate malo duže sa muškarcima i ozbiljnije sa muškarcima, oni će na prvu loptu da kažu da je dobra riba, da ima takvo telo i ostalo, ali kad odete još dublje, shvatit ćete šta zapravo hoće. To duboko me zanima. Hoće devojku, ženu koja je nežna, koja je brižna. Bravo, tako je. Muškarci percipiraju ljubav kroz brigu. Jer vidite, kada se u nečiju dušu zaljubiš, fizičke nedostatke iz vida izgubiš. Ako dozvoliš da te zanese cvet neke osobe, nećeš znati šta da radiš kad dođe jesen i zima. Zaljubi se u koren. Tako je. Hoćemo da se zaljubimo u prelepi koren neke osobe, u dušu, zapravo u dušu. Da dozvolimo da se duše prepoznaju, da se tu spojimo. E tu onda pričamo o nekim temeljnim vrednostima koje ne prolaze, koje ne kvari ovo vreme. Moja koža će da se izbora, moji mišići će da se izgube, ali ja kao čovjek ću da ostanem isti ako negujem sebe. E tu pričamo o dobroti. To pričamo o radosti. Radosti za mene je jedna od osnovnih vrlina. Jeste, na radost smo skroz zaboravili. Hoću da budem sa nekim kume da se raduje, koji je dobar čovek. Sve ostalo su samo nule koje daju vrijednost veću nekoj osobi. Za mene je dobrota ta jedinica. I onda na tu dobrotu, ako je on ili ona i lep, desetka. Ako je bogat, još jedna desetka. Ako je ambiciozan, još jedna desetka. Skini tu jedinicu, ostaju nule. Jeste. E, o tome mislim da treba da pričamo i tako mislim da treba da biramo ljude. Mora da bude duhovit. Znači, to je i duhovitost je ženama jako važna. Jako važno je zato što život je vrlo težak. Jeste. I dolaze velika iskušenja, teške situacije i tu ako nema humora. Nikad neću zaboraviti moj nećak koji je jako duhovit dečko. I sad bila je ona strašna poplava, sećate se pre nekoliko godina, Obrenovac. Ono se... 2015. Da, on je imao tada bliznakinje, male godinu dana su bili. Bile su zarobljene, mama je otišla u Obrenovac, jeli, kod svojih, ponela sve stvari, nova auto, ono, i sve je to otišlo s poplavom. I oni su na kraju jedva ono, izvukli živu glavu i sede, pokisli, ni sa čim, i kaže, moj neće. Kaže, ženo, on Vojvođan. Kaže, ženo moja, smo se mi tako dobro spremili za poplavu. Kaže, smo ofarbali auto, smo promenili filne. Jesmo sve, smo se dočekali, smo poplavu spremni. I mi smo umirali od smeha, znači biti duhovit u takvoj situaciji, to je veliki. Dobro, kažu da je ženama privlačnost muškarca važna duhovitost, kako zato što ne? Je to odraz jednog intelekta i sigurnosti u sebe. Naročito muškaraca koji imaju da se našale na svoj račun. Da. Koja je za vas muška osobina, mislite da je esencijalno važna da bi vas neko privuko? Intelekt, mozak mi je jako bitan da bude... Da bude velik. Da bude veliki i da bude... Znači mora biti glavat. Duhovit. Duhovitost, to ide jedno s drugim. To što sam rekla, i intelektualnost i naravno da izgleda, meni je fizički izgled jako bitan. Kad pričamo o toj intelektualnosti, jel to mora bude načitan baš? Pa ne samo da je načita, nego da možda priča, kako ti kažemo, svemu, da ima jednu veliku sliku, da možda se kreće, da je, znači, obrazovan. Jel, on će imati kompleks zbog toga što ja imam dva doktorata. Znači, to je problem, ja moram da krijem onda svoju pamet, moram da krijem sve ono što znam, a to nije zdravo. Tako da zbog toga sad možda kažeš, ovo je prepotentno, sad ja tražim doktora nauka. Mislim, ne tražim doktora nauka, ali mora da bude, znači, pa ne mora, vidi, intelektualac uopšte ne mora biti čovjek koji je doktor nauka, odmah se razumijem, mora bude informisan, da bude širok, otvoren, da može da se menja, da prihvata stvari i tako dalje. Sve na površnjama nisu važni mišići.
Pa ja sam rekla da je fizički vrlo bitno. Je li važan fizički izgled? Apsolutno je važan, naravno. I ovo što je rekao Dušan jeste duša, ali voli muškarca koji neguje sebe, koji drži do sebe, koji lepo miriše, koji, kako da kažem, onako i na taj fizički deo obraća pažnju. Ali recimo, evo, kako je Maja rekla da je njoj intelekt, meni recimo srce važnije i meni je dobrota recimo najveći afrodizijak. I ja kada osetim dobrotu, meni je to, naravno, mora da bude i taj ukus i miris, ali dobrota je nešto što mene potpuno osvaja kod muškarca i kod čoveka generalno, ali kod muškarca mi je neodoljiva. I onda ako je to još lepo upakovano i ako tu miris onaj koji se meni sviđa odavde, onda je to dobitna kombinacija. Dobrota, šta to tačno znači? Pa bre, kažeš bre, da je neko dobar, mene to strašno iritira. To je zapamti, molim te, evo sad ću reći, izuzetno mi iritira što mi često u našem narodu poistovećujemo dobrotu sa budalom, sa glupošću. Ne, naivnost, nije dobrota jednako naivnost. Ali naivni ljudi, znate kako je rekao, da li je Dučić rekao, samo inteligentan čovjek može biti naivan i glup čovjek može biti pakostan. I prefrigan i lukav. Da. Zato što inteligentan čovjek zna da se na duge staze pokvarenost ne isplati. Tako je. I on shvata to na mnogo dubljem nivou. On mene strašno vidite da kako ja... je dobar, glupan. Ne, ali to je koliko je dobar, glup je, ma nemoj. Ne, dobrota je dobrota. A zna se šta nije dobrota. Naivnost, besmislenost, brzopletost. Druga stvar, ako govorimo o dobroti, onda moramo da vidimo i nameru. Znači, koja je namera? Znači, ako ja nešto uradim da bi iz toga izvukla korist, to ne možemo da podvedemo po dobrotu. Ali opet bolje nego raditi nešto loše. Mislim, kako da kažem, dobrota i ljubav su teme koje po meni nekako ne treba da pričamo o tome. Ali recimo, slažem se, ali dobrota i ljubav svih podrazumevamo, nemamo pojma bre šta je to. Pa nemamo, zato što je podsvest pobrkala. Znači, tako je. I u metodi, recimo, koju ja radim sa ljudima, mi ne objašnjavamo vrline, nego skidamo sve ono što nije ta vrlina. Aha, znači, okay. Bukvalno, znači, podsvest pobrka da je naivnost jednako dobrota, da je slabost, da je neko ko je skrušen, jadan, sav i tako, sav se izvinjava ti se 500 puta da je dobar. Ne, on je slab. On nema osjećaj lične vrednosti, tako da je vrlo važno razumjeti šta nije vrlina da bi došli. Jer ja mogu do sutra da pričam šta je dobrota dok neko to ne iskusi. To je kao kad bi ja sad pričala vama, ako niste vi probali mango, kakav je ukus manga. Ja mogu 3 dana sada da pričam o mangu, dok god vi ne probate mal i najmanji deo manga, vi nećete razumjeti kakav je to ukus manga. Kad smo kod manga, znaš koja je razlika između muškarca i zelenog manga? Izvinjavam se, Dušan. Ovo je čist žensko-šovinistički vid. Znači, razlika između zelenog manga i muškarca. Zeleni mango može vremenom da sazri. To su sve ne. To mi, mislim, čisto... Ali meni je ta dečačka muška nezrelost izuzetno zabavna. To, kako ne? Ja mislim da ta... meni je, recimo, to također ume da bude vrlo neodoljivo. Ne pričamo o infantilnosti. Da. Mislim, ne pričamo o muškarcima koji su, ono, drže se i dalje za suknju neke starije žene, da li je mama ili žena. sasvim je svejedno. Pričamo u jednom dečačkom principu. O kreativnosti. To je kreativnosti. Tako je, mislim da taj muški dečački princip je meni potpuno neodoljiv, ako je produktivan, ako nije skoncentrisan na to da ruši, da kocka, da, jel me razumete o čemu pričam? Pa sad ide kao osvaja, on je sad kao baja do kraja, ne pričam o tome. Ali je strašno zabavno da vidim, recimo meni zabavno, pošto mi imamo videoprodukciju i sad kada dođu muškarci, sad oni se okupe gore, meni to toliko zabavno da gledam, svi su muškarci, ali oni igraju one igrice, pa pričaju nekim, meni to špansko selo, ja se mislim, ja hoće li neka žena da dođe da imamo čemu da pričamo, ovi su ludaci, potpuno ne razumemo čemu pričaju čoveč. Ali mi je zabavno i divim se tome, jer muškarci za razliku od nas, evo u čemu se razlikuje, mislim da u tome nikad ne treba budemo isti, muškarci od nas imaju jednu osobinu koju se ja također divim, a to je da sve ima svoju fiokicu, odnosno svoj folder, koji se ne dodiruje ni sa čim drugim. Znači, to je zaključeno u folderu i da bismo o tome pričali, muškarac mora da ga otvori, da izvuče to, da priča o tome, vrati u folder i to je završena priča. Dok mi žene
Kod nas se sve susreće jedno s drugim. Pa to sve su hemisfere. Da, mi smo sklone da stvarno povezujemo stvari koje su često nepovezive. Da li je muškarcu potrebna ta njegova, to je ovaj priča o tome, takozvani nothing box, ili ti ta kutija u kojoj nema ništa, gde uđe i ovako? Ne samo muškarci, mislim da to je neophodno vama ženama. Pa da li mi to nemamo? Da se, imate vi sposobnost da se opustite, da uživate, da se prepustite ali tom. Ali tu mora postoji priča, a vi volite da uđete u tu ništa kutiju gde samo ćutite i ovako. I kao držim daljinski ovo. I onda se ja pitam šta radi ovo, ne, misliš, a zapravo to je vaš način odmaranja mozga, kontempliranja svega. Ali se vrlo žene često čak i kad odmaraju, one ćaskaju. Nama je to način da petete, šta si ti danas, ja kad odem na nokte, nikad to nije ovaj rad. Pa koliko žena pecaroša ti znaš? Pa ja sam pecaroš. Ali misli, pa da, jeste, pa mi kalaš, je smišljao matematiku, išao i bulju onu vodu i odmara svoju hemisferu i bavi se time. Znači, ja genijalni ljudi imaju veze između dve hemisfere mozga, ali uvek moraš da imaš jednu da odmoriš, jer kognitivna ide na ogromnu energiju troši. Da. Pola sata ima koncentracije. A onda ova moraš da je... Možda je obnavljaš. Zbog toga ta kreativnost je jako bitna. Zato smo mi sklone tom povišenom stresu i kortizolu, jer nam non-stop radi mozak, non-stop nešto brbljamo, čakulamo. To je naš način da razgovaramo i ne znam. Jel vas nervira vas muškarci kada bi mi o svemu pričale? Iskreno, budi iskren, brate, nema veze šta, ja znam da vas nervira, sad ti možeš meni da kažeš. Nije to, ali mi smo sklone da nepoznate žene prvi put se vide i da sve ispričaju. Jeste, to muškarac nikad neće uraditi. Jer on je ratnik i vjerojatno ima normalno... Muškarac i žena drugačije razmišljaju. Da, a to te pitam. To ste potpuno upravu. Muškarci zaista umeju da odvoje neke stvari u životu. Posao ovde, porodica ovde, jedno dete ovde, drugo dete ovde, žena. Dok i kod žena to kao jedan onaj veliki autoput gde sve ispovezano, ili kao i jedna činija sa špagetama, je li tako? Jao, jeste. Znači sve ono, jedno i mene fascinira kako moja supruga ume da razmišlja, kako ume da jedno asocijera na drugo, pa ovo na peto, i zato je vama mnogo teže da se isključite. Da. Mi idemo u to neko isključivanje kada hoćemo da se relaksiramo ili kad imamo problem. Isto. Jeste. Vrlo često mi kad imamo problem mi se povučemo u tu pećinu svoju i kao gledamo televizor, zapravo nismo tu nego pokušamo da rešimo to. I mi tek kada smo spremni za rešenje ili da nam neko pomogne, tek onda pokušavamo da pričamo. Dok vi žene pričom hoćete da dođete do povezivanja jer vama je... Do rešenja. I vama, u vašem svetu to nije sramota. I imati problem kod vas nije sramota, kod nas jeste. Kod vas je problem način za povezivanje, za negu odnosa, jer ste za to... Je tako i Bogom dane. E tu je jako važno da se razumeju muškarci i žene i da izbjegnemo te neke dodatne komplikacije koje se mogu naći u braku, gde mi težimo toj nekoj samoći i miru da bismo rešili neke probleme. I dobar savjet je za žene da samo malo uspore, da daju svom muškarcu vremena da odgovori. Da mu kažu, voljeli bismo da pričamo o tome kad budeš bio spreman. Ti kaži. A žena nekako očekuje da muškarac odmah kao i ona i razmišlja i da odgovori, i ponašaju se ponekada žene prema muškarcima kao da su muškarci dlakave žene. Pravo je. E, i očekujemo... Skoči mu na leđa, pa vidi dok ne progovori, ja mislim kamen bi progovorio. Ali jednostavno mi ne procesiramo stvari na isti način. Ja to vidim i kada radim sa ljudima individualno, totalno drugačije. Možda je problem sličan, ali žena na drugačiji način. Ona čak samo kod razgovoru njoj je lakše. 30% ili 50% je lakše. Da. Jel tako? To je vaš način ventilacije, da se jednostavno izventilirate. Tako da to je važno da znamo da jednostavno nam bude bolje. Ja vidite zašto je važno da imamo dečake u emisiji. Idemo na kratku pauzu i završamo emisiju za 10. Dakle, suštine, evo, sad je Dušan rekao nešto što sam ja nekoliko puta rekla, sećate se da sam pričala o pravilu 30 sekundi, ućuti, pusti ga. Pusti ga da sažme rečenicu, pusti ga da skupi hrabrost, da se otvori, jer u muškom svetu otvaranje verbalno čak je vrlo retko i može bude znak slabosti, je li tako?
Jeste, pa mi to percipiramo kao slabost, jer u muškom svetu imati problem za koji nemaš rešenje je sramota. Da. I zbog toga mi kada razgovaramo sa ženama, pravimo grešku da ulećemo da rešimo te probleme, a žena ne želi da ju se reši problem, želi da je saslušaš, da razumeš, ili tako? I da mi kažeš da će bude sve u redu. Da će bude sve u redu. A ne da uletiš. Zagrli me i to je sve u redu. Dovoljno. I to je, na primjer, jako važno. A sad da se nadovažemo za ono o dobroti i o naivnosti. Postoji u Svetom pismu jedna jako lepa rečenica koja je mene naučila zapravo šta to znači. Budite mudri kao zmije, a bezazleni kao golubovi. Da nas Gospod uči da ne treba samo da budemo dobri i da budemo u srcu, nego da spustimo svoj um, koji kaže patrijarh Pavle da um može da postane zloće ako se samo na umu radi, da postane hladan, ili tako. Ali da je cilj negdje da spustimo taj um u srce, blago tebi ako ti um u srcu počiva, ili tako, i da onda znamo kad treba da odreagujemo na koji način. Ja vjerujem da vi žene želite muškarca koji je dobar, ali koji je sposoban da brani svoju porodicu, da reaguje, da bude i opasan. Je li tako? Apsolutno. I opet se vraćamo na Sveto pismo da postoji čak ono, ako znate kad Hristos priča u besedi na gori, da budemo krotki, jer krotki će naslijediti carstvo nebesko. Šta znači biti krotak? Po grčkom, iz grčkog jezika, riječ krotak bukvalno znači imati mač, biti spreman i umeti da ga koristiš, ali ga držati u koricama. E, to znači biti krotak. Znači, daleko od toga da mi, ako smo dobri, treba da budemo ovce koje će bleći ići na klanje. Tako ne. Je, slažem se, nego bravo. Nego da budemo opasni i spremni da se branimo, da imamo zdrave granice, je li tako? Apsolutno. A ne, ako ste dobri, ne znači da nemate drugu vrlinu, mudrost, hrabrost, odvažnost. Ali to kod nas je jedna ista reč za lepotu i dobrotu. To je kalos. I ne može lep čovjek da ne bude dobar. Odnosno, da dobar čovjek da nije lep. Tako znači, je. Ta lepota izlazi iznutra. A to je ono kad kažu, to je ono što sija iznutra. Da. Jeste vas da je uhvatila sebe nekad u tome da u toj svojoj želji, pa ne, da budemo jednaki, ali da budemo podjednako, da budemo ravno. Je li ravnopravnost i istost isto? Ne. Ne, nema veze, jedna društvena norma, naravno da treba, evo ti ga jedan primjer u Srbiji, mi smo se odavno izborile za jednu ravnopravnost u smislu pravo, jeli, da glasanje za ovo, za ovo, za ovo, da recimo jeli, kad se udaješ da možeš da izabereš prezime ovo, ono. Ja ne znam nikog, jednog muškarca koji uzeo ženino prezime. Iako to postoji, zakonski je dozvoljeno, moguće. I to, ali postoji mentalitet koji je mnogo veći neprijatelj nego društvene norme. Znači, mi smo mnoge stvari izborile, ali nismo uspjele mentalitet da totalno promenimo. Hvala Bogu, što se mene tiče, da nismo uspjeli, znači, jer to meni nije kvalitet da muškarac uzme ženu na prezime. To mi nije prirodno. Ma dobro, to sam dala samo kao jedan primjer. Ali evo, ja sam bila dramaturg u Centar filmu i u to vrijeme smo mi imali kao neku vrstu cenzure za ove erotske filmove. Ok, mi smo kupovali te filmove i sad jedna mala komisija to gleda i tako dalje. Ja sam, to su uglavnom bili muškarci. Ja sam bila sekretar umetničkog veća i to. Oni su tražili da ja izađem napolje da bi oni mogli slobodno da komentarišu. To se ja smatrala toliko uvredljivo i toliko neprofesionalno da mene ti tretiraš kao znači ne znaš ko sam, dolaziš mi na sastanak i ovako stavljaš pare na sto i kaže kupi mi cigare. Znači, on misli da sam ja neka sekretarica samo zato što sam žensko. E, o toj vrsti mentaliteta govorim. Ne o ovaj, nego... No, nešto. Dobro, onda što ste naveli ovaj primjer za prezime koji možda nije bio adekvatan. Nego što se podrazumeva da ja kao žena, recimo kao dramaturg, treba da radim sve i da fotokopiram i da ovo i da ono. Nikad moj muški kolega to ne bi radio. Znači, ta neravnopravnost postoji još uvijek. Postoji sigurno. Ali, šta žene greše? Što sad moraju dvostruko više da rade da bi se dokazale, da bi bile ne kao muškarci, nego jače od njih. A oni su vrlo selektivni. Da, ali suština da se žena vrati sebi. Znači, mi da to radimo 24, apsolutno. I da kaže ne, alo, dovde može, dovde ne može. Da promeni svoj odnos prema sebi, Majo. Ja mislim da je suština promeniti svoj odnos prema sebi, a onda će i društvo da promeri odnos prema nama. Gledala sam preksinoć Svetlanu Kisić, znači najbolju rukometašicu svih vremena. Ona je izabrana za najbolju sportiskinju svih vremena. I recimo, ja to nisam znala, a vrlo sam onako cenila. Teca Kitić? Da. Dobro. Da, i to mi je bilo nekako neverovatno, znači nijedan sportista u Jugoslaviji, u Srbiji u stvari, nema tu titulu, sem nje, znači ona je jedini naš sportista koji je izabran za najboljeg sportistu svih vremena i to se ne zna nekako dovoljno, znači meni je to bilo u stvari
kao kakav je to odnos u tom smislu, recimo, to mi je bilo nepravedno. Kao, ona je stvarno žena fenomenalna, mislim, ja sam stvarno i pratila, ono, bila sam mlada kad je ona igrala rukomet i ono, znala sam koliko je ona doprinela svemu tome i kako je igrala, koliko je bila šarmantna na terenu. I recimo, stvarno mi je bilo krivo kada je ona to pričala, da se to ne zna, da niko nije napravio ništa u njenu čast povodom toga. Tako da, u tom smislu se slažem, nekako nismo, ali to ide opet iznutra, znači, žena mora da se okrene sebi, znači da ona osvesti svoju vrednost, jer mi imamo generacijski da je žena manje vredna. Znači, koliko god, kada radite s ljudima, vidite, kada radite sa ženama, koliko god da je ona rekla, recimo, moj tata se i mama su se meni obradovali što je devojčica, podsvesno vi da. Imate to da niko nije bio srećan. Da. Znači, to je neverovatno kada uđete u tu traumu kada se rodi žensko dete. Znači, ni, skoro ni jednoj. Znači, ja ne znam da sam radila sa ženom i da smo ušli u tu traumu i da je bilo, da su se stvarno svi obradovali. Znači, na nekom nivou žena još uvek nema to mesto, ali opet, kažem, mi se trebamo vratiti sebi. Ali nećemo ga ni dobiti tako što ćemo biti kao muškarci. Ne, mislim, ne. Pa to je potpuno bez veze. Ne, govorim o unutrašnjosti. Znači, govorim o tome da se žena okrene sebi i da radi na vrlinama koje su joj potrebne. I govorimo o vaspitanju muškaraca, ako smo mi odgovorne za vaspitanje, mm-hmm. mi smo te koje te dečake vaspitamo da je žena slabija, da je, znači to je jako bitno kako vaspitavamo. I fizički videla, je žena uvek slabija, odmah da se razumemo. Ja sam videla da oni muškarci koji jako dobro razumeju žene i koji su divni sa ženama su oni koji imaju sestre. Dobro, da. Koji imaju, znači, nije im žena nepoznata u smislu njene totalne misterije. Ili su od svog oca videli jedan divan odnos. Da, ali uglavnom ko ima sestre, ta je... Moj muž ima brata rođenog i ja vidim da, mislim, ja zaista mogu da kažem da sam presrećena u tom smislu, imala sam sreću i dar od Boga da to dobijem. Ove, ali vidim odnos oca i majke, odnos svog ove svekra i to meni svekar, svekar. Ne znam, to je rodbina. Odnose, stalno mešam. Ali vidim njihov odnos, vidim koliko oni, na koji način oni komuniciraju, onda mi je sve jasno. Nije mu bila potrebna sestra, nego je video oca i njegov odnos prema majici koja je princeza. Sad, ajde da završimo, evo završavamo ovu emisiju. Da li je posao nas, muškaraca i žena, sad u ovo doba, da mirimo razlike, da ih, i da li uopšte ne treba da se pomiruju ili da počnemo da ih uvažavamo i da uživamo u našim razlikama? Da se prihvatimo pre svega takvi kakvi jesmo i da težimo tome da postanemo malo bolji i da negujemo te naše različitosti koje nas čine muškarcima i ženama. Mm-hmm. S razlogom smo stvoreni kao muškarci i kao žena i da u toj sinergiji 2 i 2 gde daju 4 u našoj sinergiji mogu da daju 6, 8, 10. Mm-hmm. I da jedino u takvom odnosu može da se stvori nešto tako sveto kao što je dete. Mm-hmm. Bravo. Devojke, jel treba da ih mirimo ili samo da uživamo? Ja obožavam naše razlike, ja obožavam što nisam muškarac. Vivla diferenza, da, živela razlika, apsolutno da uživamo. I vidi, ti kad sretneš Kineza, ti nećeš da ga odmah prebaciš u pravoslavlje. Znači, nego te zanima njegova različitost i njegova kultura. Jeste, da naučiš nešto o njemu. Tako, tako je jako glupo što mi jedni druge stalno hoćemo da prekrstimo. Ja volim futbol i sad ti moraš isto gledaš futbol sa mnom, a ja volim zvezdane staze i sad bilo bi lepo da i ti gledaš sa mnom zvezdane staze. Naravno da to ne ide jedno s drugim. Ali treba upotrebiti to zainteresovanost, radoznalost i radovanje što je neko drugačiji i onda je poštovanje prema tom drugačijem. To je ono poštovanje nam. Gago, ja isto verujem da žene trebaju da budu žene i da uđu u tu žensku energiju i da neguju te vrline koje su zaista važne da bi bile u toj ženskoj energiji, a to je pre svega taj osjećaj opuštenosti, poverenja, prepuštenosti, dobrote, senzualnosti, elegancije, a da muškarac treba da radi na svojim vrlinama, to je hrabrost, odvažnost, organizacija, spremnost, viteštvo, snaga. I da ćemo onda kada budemo u tim polaritetima, onda će dolaziti do lepših odnosa u koje ulazimo i da će to onda biti kruna nekako za tu našu decu, ako nema dece, ako smo samo u partnerstvu, nekako lepota i za nas i za ljude oko nas koji to gledaju. Ja se slažem. Jedan veliki aplauz za moje današnje goste. Nadam se da ste vi uživali danas koliko sam uživala ja. Vidimo se sledećeg vikenda u istom terminu od 13 časova na K1 televiziji u emisiji Ako progovorim. Hvala Dušane
Hvala Majo, hvala Dragana. Ćao, nema više! Mi smo K1 televizija, gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.